Kako lepa slika, prelepa slika za početak ove emisije. Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode, Balkane i dijaspore. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitan za druga. Okićen studio, sve u znaku ljubavi. Meni je sad prosto žao da kvarim ovako lep kadar, jel da? Mojim ulaskom u njega. Dobroveče, poštovani gledalci, Red televizije 20 časova je i naravno vaša omiljena emisija Pitam za druga. Tako. Da. Ana, ja ne znam gdje je moj mobilni aparat, tamo je, trebaće mi. Dobro. Ana, prelepo izgledaš, Ana. Zahvaljujem. Je, nema potrebe, zato što... Pa vidi, kada sam videla kakav je studio večeras, rekao, morat ću malo da se sredim. Da. Nemam i druge, moram da se nekako koliko toliko uklopim uz ovaj ambijent. A, boga mi, kad sam videla i tebe kako si se sredio, ne bih dozvolila sebi da sam nešto nesrećna. Nešto manje srećna. Da. E, dobro večer, ljudi. Još jednom dobrodošli u emisiju Pitam za druga. Večeras ćemo fantastično da se provedemo, znate i sami. Da uvek imamo najbolje preglede dana i naravno highlighte koje puštamo i komentarišemo zajedno sa vama uz vaše telefonske pozive na 0677-300-300. Pored toga imamo i jednu fantastičnu gošću koja je pratio naš Instagram, do duše. Koji Instagram i novine i sve. Video je tamo o kome je reč, tako da ćemo vrlo brzo da se bacimo na to jer svašta treba... Pitati o svačemu treba popričati, sinoć je bilo poprilično turbulentno. Mislim, juče. Boga mi, ja svakog dana to pričam. Kao, sinoć je bilo turbulentno, ali sinoć je stvarno bilo poprilično turbulentno. Jeste. Ušli smo, mislim, počeo od toga, imali smo i rođendan. To je u znaku ljubavi, znaš. Sve, pa... Dočekali su kako treba. Krenula je nedelja, ljubavi je počela onako majstavno. To je to. Nema greške, juče smo imali i rođendan, pa posle toga... Znaš da kažu ono, e, deca u Africi ovo, ono, grevata bacati hrano, nema to, pa sve i to se izdešavalo, pa ovo, pa ono. Ja, mene je srce zabolelo kad sam vidio ovu scenu. Šta bi rekao moj Kosta da je vidio, on jede u vrtiću pečenje. Anin Kosta u vrtiću, dečko jede pečenje, evo ja i on, smo se juče čuli telefonom, Kosta plače, ja plače. Kaže, panda, brate, pa šta je s pečenjem? Rekao, ne pitaj me, Kosta, ništa. Ja bi uzelo, nadam se da je po podu bio ren, da se uzme me odmah direktno, ono, ne, 5 sekundi pravilo, šalim se. Vidjet ćete sve, ako niste ispratili, imat ćete večeras priliku da pogledate sve te situacije u pregledima dana. Malo ćemo da se pozabavimo ovim, da li je dan zaljubljenih ili Sveti Trifun, Ana. Joj, nemoj molim te. Neću, ali ću te pitati. Nemoj molim te, to ceo dan slušam. Pitaću te, da li si nekome, nekome, bože, dragom nešto pazarila, kupila si mu neki mali znak pažnje. Kao nekome. Pa treba da kažem nekome, onda sam se ispravio. Jel znaš da uopšte nismo čak ono kao ni srećan dan zaljubljenih? Ja nešto, evo sad sam pričala ovde sa prisutnima, da ja nešto to, mene to nervira. Kao dan zaljubljenih i 8. mart. Pa ja ću više da se obradujem da mi je neko... Da, daj ti meni svaki dan. Daj ti meni svaki dan, samo taj nemoj. Svaki dan. Svaki dan mi pokloni po nešto, ne moraš za 14. Nekako to mi je, kao da me teraju nešto, to ne volim. Jeste, to je sve propaganda, juče jedan, ja nisam to teo... Ali poštojem ko slavi. Da, ne slavi, nego obeleža ili dobro. Ko slavi, slavu, neko je sreća slava. Ali što se tiče dana zaljubljenih, juče sam čuo jednu fantastičnu stvar, nisam to teo juče da kažem. Zašto bih ja sada nekome pomogao u toj meri, evo, do sledeće godine, pa ko zapamti, taj neka iskoristi to. Šta si čuo? Jednoj devojci, kaže kao, znaš, ona ga te pita, kada si mi kupio nešto za dan zaljubljenih, on kao, ma daj bre, to je za amatere, ja tebe volim. I tako reši priču. Izvini, ali danas si odličan sa forama. Jel je? Odličan, svaka ti čast. Da. Ostanemo na tome. To je to, ostaćemo na tome. Dobro. Anči, jesi pratila ili si možda onako i ti možda propustila neke stvari koje ćemo večeras pogledati? Pa vidi, ja ako propustim, ja onda odem lepo na Red Portal. Na Red Portalu piše sve što te zanima i sve što si propustila i ono što ne znaš da te zanima, ti možeš da nađeš na Red Portalu. Jeste. Danas je, eto, ako niste, možda i to ćete imati prilike da pročitate ako odete na Red Portal. Danas se osetio zemljotres u Beogradu. Ja sam mislila, imamo jednu grupu, ja sam osetila da se nešto trese. Rekao ovo, ili je sam u Resniku, ili se svuda dešava. Nije, to sam ja pogledao na YouTube-u klip onog pečenja, bi pao sam opet u nesvest. Šalim se, nije, to nije zemljotres. Mislim, jeste, ali to se zemlja zatresla koliko sam ja zaljubljen u moju dragu. Eto, baš lepo.
Zašto si sad upropastio to što si rekao? Zato što sam je rekao, ona me pogleda, rekao sam je to me pogledala. Jel te je pogledala? Da, znala. Bože, idiota. Kao strašno. Ja mogu ti ovo. Ali eto, vi, mladi pavijani, ako pokušavate da se domognete osmeha neke devojke, to recite, napišite. Ko zna, možda vam i odgovori na poruku. E, pa verovatno neće. Da. Dobro, danas možemo da se zezamo dok je ovako. Ja mislim da je to bilo ono podrhtavanje tla, jer je u Rumuniji bio opet neki zemljotres. Nije sad, bez sve šale, onako situacija... Mislim, šalimo se jer moramo, nemamo šta drugo da radimo. Neću, znaš, je li tako, u stvari, tako lakše podnesemo? Tako je, tako lakše podnesemo, ali... Sigurni smo da će to sve biti u redu. Naši seizmolozi su vrsni stručnjaci i oni će nam reći da li treba da se bilo čega plašimo i da li treba da strepimo. Za sada je to sve u redu i tako neka i ostane. Nećemo da kvarimo večerašnju emisiju i ove večerašnje stajlinze. Dobro. Ana, draga, spomenula si Red Portal, na njemu takođe, ko ne zna, možete, kada ukucate Red Portal i čitate sve te vesti, možete uporedo i da slušate Red Radio, koji je naravno kuća dobre muzike i ako ste u kolima, onda ga možete pronaći na onoj frekvenciji 93,7 MHz. A ako ste u kancelariji ili u kafiću ili negde, onda možete pustiti preko Red Portala. U ovom kafiću gde ja stalno sedim svaki dan, se uveliko sluša i meni je izrazito drago zbog toga. Ponekad najde i neka moja pesma. Onda se ja kao... Je li to preko veze? Ma nije, ide samo i onda ja ustanem i kao, znaš... To sam ja, kao tu sam. Ti poznat, brate, ovaj glas, znaš, pitan goste. Oni kao, ljudi, ovo stoji mi na miru. Češ da slikamo, kao, znaš. Ovo ću slikamo. Evo slikat ću se. Ovo je moja pesma, kao evo da slikam s tobom. I tako. Ali svašta nešto može na Red Portalu. Na Red Portalu možete gledati direktno jednim klikom ono što ide uživo na našoj televiziji, tako da možete nekome da pomognete ko nije u mogućnosti da nas gleda preko svog TV ekrana, može to da učini preko Red Portala. Tako je. Kad smo kod Red stvari, onako da kažemo nešto što vam spominjemo svaki dan, ali ja sam sigurna da svakog dana mi imamo sve više novih gledalaca, tako da obavezno nas zapratite na Red, donja crta pitam za druga, zato što tu uvek možete da budete u toku sa našom emisijom i tu uvek možete prvi da saznate ko će biti gost, o čemu ćemo pričati, šta se dešava i sve ostalo, ali tu možete i da nam šaljete smešne slike i smešne klipove i onda budete aktivni i osvojite poklon. Tako je, zajedno ćemo ih vrlo brzo i pogledati, samo da spomenemo i Globaltel, to je mobilna mreža nove generacije koja ima sve više i više i novih članova koji se odlučuju da ne znam, uzmu novi broj kod njih i da potpišu ugovor i da se obezbede i osiguraju da će u narednih dve godine ili nakoliko već potpišu ugovor plaćati ovu neverovatnu cenu. A kad kažem neverovatno, mislim da je bukvalno upola od ovoga što ja plaćam za... Mislim, svom operateru za ovo što imam. Dobro, ali čim ti istim je ugovor, sigurno sam da ćeš preći... Prebacujem se odmah. Odmah se prebacujem. A nije neki paket sad da ja imam da zovem Vatikan, Ciri... Znaš, nemam ništa. Imam internet neki, imam minute i poruke koji svi, a nešto mi deru kožu. Nisam svestan zašto. Pa ću to da pogledam i kad bude prošlo, bit će samo, ajde, pozdrav. Jer kad vidiš kako je dobro u Globatel, onda ti mi je jasno zašto je ovdje skupo. Bukvalno, brate, vidiš da može jeftinije, isto to jeftinije, razumeš? Ako ne i više. Pa tako je, brate moj dobri, da. Imate raznorazne opcije i pogledajte, raspitajte se Globaltel, mobilna mreža nove generacije, saznaćete sami zašto ja kad se budem prebacio, onda ću vam prenositi utiske iz dana u dan, kao što i sada iz dana u dan obećavam da ću da se prebacim u njihovu mrežu. Mislim da smo sve rekli, ko bude, jesmo nešto zaboravili? Apolon. Apolon, bravo. Apolon, bog kućne zabave, sve na jednom mjestu, full HD rezolucija, platite jednom, gledate ceo mjesec sa prevodom, crtani filmovi, filmovi, serije, ma sve što vam se gleda ima na Apolon. Da. Neću da dužim. To mi je onako šta. Ima i filmova za odrasle, ali oni su bez prevoda. Dobro, prosit ću ti pošto je dan zaljubljenih. Kao, pa morao si to da spomeneš. E, znači, da, pošto je dan zaljubljenih, večeras možete iskoristiti priliku i na Apolonu pogledate neke onako... Titanic i da zamlačete. Neke ljubavne filmove, Titanic. Kao Candy. Glasala sam. E, znaš si glasala? Bo da je plakao. Kaže, dečko gledao Titanic, nije plakao. Rekao, druže, ti bre normalan. Ti onda nisi gledao Titanic? Pa jesi ti liče normalan, bre. Ti onda nisi gledao Titanic? Pa kako, bre, ne plačeš kada gledaš Titanic, bre. Tako je. I onda je posle priznao da je gledao Titanic, pa sam rekao da je...
Šta? Nisam da čula. Ništa, čula si ti me. Nisam. E, dobro. Ajde ovako, da se bacimo na par smešnih fotki i smešnih klipova. Ja ne mogu stvarno da prebacim preko onog pečenja, da prežalim. Meni je, duša mi je. Dajte da ga vidimo dok je još bilo sve u redu, molim vas. Dok je još sve bilo kako valja, vidi ovo. Vidi ga. Meni počeo dan zaljubljenih, a naslov dole piše Zolan čita čestitke za drugari Brste prase. Brste prase, jasno se vidi korica kakav je ovo, hrska sve. Jedina stvar koja je onako olakšavajuća u svemu jeste što se ohladilo pečenje. Pa, možda baciš, znaš? Ne! Pa dobro, ali kad je vruće, zamisli da je bacio vruće. Dok je još onako hrskavo i to, pa to već ne bi mogla podnesiti. Ne znam, peči, stvarno, treba poštovati pečenje. Naša gošća nešto baš... Nije sviđa se što se šalimo ovako. Pa moramo da se šalimo malo na samom startu, da razbijemo tremu, da razbijemo sve ovo. E sad, posle, ona može da kaže šta je... Šta god želi. Šta god želi, šta je ona osetila u tom trenutku, kako je ona to doživjela i proživjela. I sada već možda slutite svi vi koji niste ispratili na Pinkeresu i na našoj Instagram stranici ko bi mogao da bude naš gost večeras, a verujte da će biti turbulentno. Eto, to je to. Nastavit ćemo dalje. Sljedeću fotku ćemo da pogledamo. Sanja je imala jedan izrazito simpatičan moment. Evo šta kaže. Sanja pronašla mir u molitvi i Bogu. To je to. Kad sve ostalo što si pokušao ne prođe i ne uspe, okreneš se naravno vrhovnom i kažeš, razumeš, evo još samo ovaj put i neću više nikad. A mnogi će se pronaći, pa uglavnom ljudi tako, kad dođu do onog nema dalje. Ali ne može tad. Moraš da budeš posvećen i predan stalno. To ti isto kao, na primjer, ono kad nisi učio ništa, pa sad treba da ideš na kontrolni ili na ispit i kao, ajde Bože, pomozi. Pa ne može, sad setio si se u zadnjem trenutku. Izvini, ali kada si rekao Sanja, moram da poželim Sanji Stanković srećan prelazak u jutarnju emisiju, pa moram, vi ste rekli... Ljudi, ko da je Ukrajinu otišla? Pa dobro, ali da je poželim srećno, da je bude lepo i naravno Anastasiji da poželim srećno i da je bude lepo ovde. Tako je, bit će, sigurno. Da ne bude da nisam rekla. Siguran sam da će svima biti lepo, Anči, ne sekiraj se ništa. Ana, moramo da sada, znači, je li danas dan zaljubljenih ili Sveti Trifun? Ne mogu to da kažem. Odluči se, ženo! Mene ako pitaš Sveti Trifun. Sve, da... Dajte da vidimo. Nisam trebala da odgovorim, jel? Dajte da vidimo ovaj klip, molim vas. Šta je 14. februara? 8. mart. E, nije nego je... To mi nisi dao poruku. Nije nego je 8. mart. Nije ni njoj niko dao poruku. Trebao si samo da pitaš šta je... 14. februara. 8. mart. Pa lepo, ne. Ali to nekako, to je malo pre, vidiš, ja sam vezala 14. februar i 8. mart. Nekako ljudi su naterani da tada kupuju, nemojte. Ja bih volao da sve žene ovog sveta vežu 14. februar i 8. mart. I to je jedan buket cveće, ne razmišljaš. Da. Dobro. Bože, dragi, dobro. Ana, opet, pošto smo imali dalje 14. februar ili 8. mart ili Sveti Trifun, da li se kaže nimfomanka ili nimfomajka? Ja nekako, to ne izgovaram. Kako ne izgovaram? Pa nemam potrebe. Reci bre, čoveče. Ma nemam pojma, kaži ti meni. Šta da ti kažem? Ja se kaže jedno ili drugo. Ja mislio sam da će reći. Pa znam te, moramo! Znam! Ajde da pogledamo, molim vas. Darija, Stefan, nemoj da ga grizeš, bre, majmo ne više. Ne. Evo smeš. Voli od mene. Evo smeš. Neka bude, ja verujem, ja znam i osjećam da ona mene mora. Ja ću da to shvatim ovako i ne dam ti da ideš. To sam rekao. I poslušaj, drugo, nemoj da imate seksualnost. Molim te. Ne. Molim te. Ja sam ti rekao, ima problem koji treba da se vidi što je. Nemoj da budeš nimfomanka i da te zovu svakojako. Ja. Tako je. Ja. Da te zovu svakojako. Razmišljaj nekad o sebi. Ma nije. A? Ma nije. Nije. Ovdje kažeš, ne znam, nisam sad, ja nisam zbunio sa sebe. No što? Da ti nije možda bilo malo neprijatno? Taman posla. Što bi meni bilo neprijatno, kad njoj nije bilo neprijatno pred majkom da ne bude neprijatno. Ovo je ono kad kažu pasivni blag. Pasivni, da. Ovo je da, ovo je cringe. Cringeoslav. E, dobro. Anči, da li si nešto, znači ti sad, malo si mi nezgodno mi je s tobom ovo da komentarišem. Jer ti si rekla da nisi zainteresovana za dan zaljubljenih i ove manifestacije ovog tipa. Dobro. Propagandne. Ali da li si nešto poželela? Da li si možda onako duboko u sebi
želela da ti, ne znam, Mirče možda nešto kupi, donese ili šta već, da se seti i tako da. Ali si čutala to? Ne, ali stvarno nisam. Poželim, ali kada nije dan zaljubljen. Ajde, zađi naprijed. Dajte mi neku ženu gore, zovite. Molim vas da mogu sve da ne mogu ovako da vodim emisiju ljudi. Dajte da pogledamo klip. Želje za... Stvarno nisam trebala ja večeras da vodim. Želje za dan zaljubljen. Ja nisam trebala večeras da vodim. Iskreno da vam kažem, može kafa i mogao bih da popušim. Obične želje. Dobro je što sam rekla da nisam ništa poželjela. Proste, sitne, male želje za dan zaljubljenih. E, to je žena koja je trebala da vodi večeras. Kafica i da popuši, razumem. Znači, ništa strašno. Kad ste ono malo tu ide priča i to je dobro. E, tako. Dobro. I još jedna stvar. Zaljubljeni par koji je nedavno ušao u zadrugu kao jedno. Mislim, divna i Marko. Aha, joj Bože, zbunila sam se na sreku. O njima prija. Ja se nadam da će ova nedelja ljubavi da učvrsti njihovu ljubav, da neće doći do toga da možda se desi neke nepredviđene stvari i okolnosti kao što se to često dešava u zadruzi kada su zaljubljeni ili... To se nikad ne zna. Bračni parovi u pitanju. Pa da, ali se nadam da će oni ostati onako jedno. Ne bih voleo da vidim divnu kako se nervira. Pogledajte, molim vas. Neću da se bijem, ne. Imam pravo da polijem s vodu. Radiš kod neke u krevet, imam pravo da dođem da ti polijem krevet s njom. Imam pravo. Ovdje ne smije da se bije. A polivanje može. Pa ti s babi i s njom u krevet mokar. Baš me briga. I odela ti pokupi pa ti bati se u jezero. Pa ideš u go. A ti uradi to ko. Znaš kako? Kako, reci. Od kada su Divna i Marko gostovali kod nas, ja sam shvatila da sam naučila nešto jako poučno od nje. Šta? Na moje pitanje, zašto je dozvolila da Marko dovede u kuću ljubavnicu i da je vara tu u kući na spratu, ona je rekla, pa neće se svađati s budalu. I ja od tog trenutka se vodim tom rečenicom i to je postao moj životni moto. Ne u ljubavnom smislu, nego generalno. Ma neće se svađati s budalu. I to je to. I to staje priča. I kad ti, kad dođu te situacije da ti treba se posvađaš s nekim i onda skapiraš da vam budalu? Vrlo često. Vrlo često. Vrlo, vrlo često. Nemoj da pričaš. Da. Gde je ovako? U privatnom životu ili poslovnom? Svuda. A? Baš svuda. A na poslovnom planu ima li tih momenta? Baš često. Baš često. U poslednje vreme. Ajde ono da onako kao, samo kao, mislim da se izmaknemo, pa kao, na primjer, kad vodiš emisiju, jel? Pre. Pre emisiju. A s kim tog dana, recimo, vodiš emisiju? Baš me interesuje. Pa nećemo sad to da pričamo. Pozdrav Kendija. Hoću. Šta je se, znam da sam ja pitanju. A ne. Dogo mi je dobro što... A zašto sad to pričaš? Nema veze, znači, sve okej. Sad i plačeš? Ne. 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 Nemoj plakati. Neću sad, neću. E, dobro. Neću plakati, ali ćemo sad zajedno da pogledamo i par naslova, čisto da najavimo ljudima šta ih to očekuje večeras tokom pregleda dana i tokom highlighta koje smo pripremili za njih. Što se tiče dana zaljubljenih, napravit ćemo možda neku anketicu na Instagramu ili ono pitanje da vidimo šta ste poklonili lepšoj ili jačoj polovini za dan zaljubljenih. Ko bude imao nešto najsimpatičnije i najkreativnije da je poklonio danas, da je uradio danas taj... Mogu i da nam slikaju, ako imaju. Pa može, ako imaju. Ako je nešto baš kreativno. Da, to je to. I onda ćemo njega da obradujemo jednim RM Fashion Look patikama da mu pošaljemo to na kućnu adresu. To okej? Da. Mislim da je to fino. To svi vole. Da, to je to. E dobro, ajde da pogledamo prvi naslov da vidimo šta se događa i šta se događalo juče tokom dana. Dakle, podela budžeta. Šlihtaj se ljudima koji te ne vide, vaćari klinkice. Slađa Sanja i Palčica digle bunu protiv Mikice Bojanića. Uraganke, hurikana. Opasne su one u posljednje vreme, to sam primetila, da. Ali šta reći za ovaj naslov? Ja sam jednom rekla, nisi vodio ti sa mnom, ali sam sigurna da si ispratio, da sam imala prilike da upoznam nekog koji je blizak Mikici Bojaniću, baš blizak,
I da je taj neko rekao da je on ovdje previše miran, da u privatnom životu nije takav i da ćemo tek vidjeti kakav je Mikica, tako da ja jedva čekam. Da nije to Bane Bojaniću? Ne. Nego? Neću kažiš? Posle brata ide, da ne kažem tata. Ko... ne, to je prije brata ide tata. Pre, posle ali brata nebitno, ide... neću da otkrivam neko jako blizak, eto. Dobro, okej. <okay. laughs> Nemoj da otkrivaš ništa. Dobro. Ništa, onda ćemo otkriti sami. Ajde pogledamo naredni naslov, vidimo narednu situaciju, šta se to još dešavalo u Zadruzi. E! Kako će reagovati Ivana Šašić? Njen bivši muž baci oko na divnu DNK, muvao je javno pred zadrugarima i stao u njenu zaštitu. Da. Nemoj da te dira, Marko, ja sam tu. Ivana Šašić će ga ošašaviti. Ja ne znam, malo pre smo gledali klip gdje je divna ljubomoriša i govori kako će da ispoliva Marka vodom, a sada imamo situaciju gdje Boki, razumiješ, znači Boki? Znači Boki. Znači Boki, ovaj... Znači, seti se da je Marko pričao kako je divna njega varala. Znači, može tu, znači, svašta da, znači, da se desi. Znači. Ma ne, dobro, oni su, znači, okej. Okay. Ja mislim, znači, da sve i da... Ima ovaj, nešto divno u da, sebi. Da, Boki ima, kako nema. Da dođi, da, znači, i Boki i Marka, ona može da... prigrli, što se kaže, svojim rukama. Ona nema onaj problem kao ti, što nećeš da se grliš. Nema, ona može bukvalno da ih prigrli. Dobro, kada budu dolazili sljedeći put u emisiju, radit ćeš ti. Jedva čekam, nadam se da hoćeš. Ja neću sigurno. Zaista. Što? Da. Seti se. Idemo na sljedeći nas. Sti to ljubomorna sad što Marko muva tamo druge ribe. Zola slavi, Miksi malog bebicu pravi. Miljana odlučila da rođendan bivšeg proslavi sa novim momkom, zanjihala kukovima ispod Jorgan planine i svima... da ne kažem šta. Uf. Pa šta je sad? Jel se ja tako mislim... proslavlja rođendan bivšeg? Da. Ne, šta sad tu nije ne znam. Ja? Tako, da, da. Da. Htio sam da kažem da ovaj... neću, ajde. Neću, suzdržat ću se. Dajte, idemo dalje, ajde. Treba znati kada stati ponekada, Boga mi dragi gledalci. Stvarno u posljednje vreme posljednje vreme sam stvarno počeo da se zaustavljam i to, kažu... Sećam se prve sezone i sad ove, Bože, stvarno ma si napredovo. Ja ne znam stanje, totalno sam ono, znači, vidi. Svaki ti čast. Ma, brate, malo prvi mi suze krenule. Ne znam šta, mnogo sam emotivan. Ne znaš što bi pre zaplakao večer. Emotivan sam mnogo. Da. Ajmo, molim vas, da pogledamo narednu situaciju. Rusvoj ne prestaje, Sanja i Marko se ne smiruju, izneli sav prljav veš, isplivale mračne tajne iz kreveta. Ja ne znam šta, ne znam šta bih rekao, majke. Pa iz kreveta mogu samo mračne ne znam šta tajne šta da isplivale. Znači, mračno ide pozadi, svetlije napred, to da znate samo ako je to ko prljavog veša pitanje. Ma ja ne bih puno ni dokumentarišemo naslove zato što su oni tu samo da vide gledalci šta će to večeras gledati. I s obzirom da znam ko nam je večeras gost, stvarno bih da malo požurimo. Da. Evo imamo još dva naslova, nemoj da se sikiraš ništa. Naredni kaže... Malo za zdravlje. Milica ušla u frižider, pokušala da se opravda za drugarima zbog tovljenja tortom i viška kilograma. Ja je razumem. Da. Ja je potpuno razumem. Ja isto razumem. Kažu da je Milica onako, nešto se onako ubucila dosta. Ja to ne mogu da primetim jer ja ne mogu ja sada da... primetila. Pravo da ti kažem, nisam njime toliko sad to interesovalo da ja gledam kako izgledala na ulasku u zadrugu. Ali kažu ljudi da se ubucila, da izgleda kao neko prasence. Tako da je meni krivo što nije, što mogo je čovjek nju da... Mogo je čovjek nju da razumeš, a da ono ostavi, ali dobro, nema veze. Kad smo kod toga i možda vi ne znate o čemu se radilo i o čemu se zapravo radi, ajde da pogledamo i naredni naslov. To je sporna situacija. Bivšu ženu gađao pečenjem. Zvezdan izručio oval na Anu, ona briznula u plač. Slanić lomio sve pred sobom, pa divljim pip obnovio vezu sa Anđelom. Divljim pip? Pa pip. Pa nemam ono bip. Pa kažeš pip? Pa da. Pa znaju ljudi čime je obnovio. Čime? Pa divnim. Pip. Ajde kaži ti. Možda nisu ljudi skontali. Neću joj pročitati. Evo imat ćeš prilike da pročitaš sljedeći naslov. Je li? Da. Je li opet nešto? Ništa. Kao da je prvi put. Zvezdan počasio Anđelu za dan zaljubljenih, ubacio u šestu. Ona se trudila da jauče jače nego ikada do sad. Mislim da je ljudima jasno šta Mislim sam bipovala. Mislim da su ljudi veoma svesni šta si ti bipovala.
Što se kaže, to je. I to ćete imati prilike večera da gledate. E, tako je, tako je izgledao sam start ovog 14. februara. Dakle, ovo je već uveliko je prošlo 12. I ove ljudi su, neki su se voleli, neki nisu, neki će se tek voleti. Kad je nova godina, pa kao 12 sati, pa kao kako dočekaš novu godinu, takva će ti biti cela. Eto, možda oni kao kako si dočekao dan zaljubljeni i ljubavi, možda im tako sad bude do kraja. Moguće. Ovo je baš bilo glupo. Nije bilo ekstra, nego opet sam se suzdržao, nisam ovo kažem šta sam htio. Idemo, pretpostavljam da ćemo otići na kratke reklame. Vrlo brzo, mislim, da ih pogledamo i uvodimo našu sjajnu gošću koja će večeras, siguran sam imati dosta toga da kaže, kad su i ovo dvoje ljudi u pitanju. I jedno čekamo, čujemo njene komentare. 0677-300-300. To je broj telefona na koji nas zovete i ja vam savjetujem da već sada pozovete, ako do sada niste, da budete među prvima koje ćemo uključiti. Ostanite uz RTV. Dobroveče, dobroveče, vratili smo se nazad, kao što smo obećali, bili su to kratke reklame. Ko nas prati od samog starta, zna da večeras imamo gošću. Rekli smo da je gošća u pitanju, nismo rekli ko je, ali smo dali onako neke male smernice i možda je neko od vas već shvatio o kome je reč. Svakako, ona će večeras komentarisati sve teme, ali onu, čini mi se, koju vi najviše volite da komentarišete u poslednje vreme, nju će nekako posebno komentarisati. Da, pogotovo nakon sinoćnih događaja. Pogotovo nakon toga. Ja ću kratko i jasno da kažem da je večeras sa nama kuma Ane Ćurčić, a ona se zove Milena Kačavenda. Milena, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, bolje vam došla. Ne dolazim sama. Kako to? Kako misliš ne dolaziš sama? Dobroveče. Nija kumo, nikad nisam sam, da znaš. Samo čao, draga. Aha. Juu, kumo. E, dobro si to donela. Koga si, ko je ovo, ko si isprepado bio ovdje onom prilikom? Ne, ovo je... Šta je to? Sino tatka bez fatke. Molim? Vezan slamnić. Aha, dobro. Pauk ovaj fura treći krug oko stola. Pauk, furo, treći krug. A hoćeš da nam objasni? Ja ne razumem, molim. Pa, može da se navije, šta je to? Ovo može da se navije, da. Ovo je made in China, pošto, kako bih rekla, to se uklapa prosto sa slavnićem. Ja sam se juče šalila u live na Instagramu. On fura, ide u krug. Ima verovatno neku fabričku grešku jer je napravljen u Kini. A vidiš, ako ne udari na čašu, onda ide u krug. E, vidiš? Negde mora da udari, jel? Jeste. I sad je tu fora da ako imaš crni sto, zvezdan kad ide drugi krug, ja uvek vičem ispred treći krug častiš. Eto ga, eto ga. Ne znam šta tu nije jasno. On se muva, ali nema crnog stola. Gdje ćeš, Marko, stani. Ništa, Chinatown je umro. Chinatown, neka ga tu neka stoji. Slušaj me jednu stvar, ovo je zeznut pauk, ne bi valjalo da te... Razumeš, tako da se ja neću šaliti, kumo, simpatičan poklon. Kad si ovo kupila, kad si našla? E, to sam našla juče na trafici, bila sam oduševljena. Ja sam mislila da imaju možda neku bubošvabu ili ti neku smrdljivu, međutim, našla sam jedino pauka, a pošto sam ja svoje vremeno dotičnog nazvala pauk prašinar, onaj što baulja po ćoškovima, onda sam mislila da je ovo vrlo simboličan poklon za vas dvoje. Hvala ti mnogo, ostavit ćemo ga tu. Eto vidiš, tako lagano skupljamo, imamo tu uramljene bebicu i Miljanu, sad imamo i ovog pauka. Hoćeš da mu daš neko ime ili će ostati ovako? Da ga krstiš, pošto si kuma. Pa pauk je sin od tatka bez patke. Ja to ne smijem da iznem, moraš da mu daš nešto. Ja ne znam kako ja to da kažem, čovječe moj. A? Dobro, možete da smisli u toku emisije. Smislit ćemo, nema veze. Ali hoću da te pitam, rekla si kako si nazvala Zvezdana svoje vremena. Svoje vremena. To je bilo pre zadruge? A ne, to je bilo unutar zadruge. Ili sada tokom zadruge? To je tokom zadruge. Pošto sam shvatila da je to jedini čovek na planeti, pretpostavljam, koji može da se izbode nožama da rana nema, koji proleće kroz vrata kao da su od šećera i koji preti da će skočiti u jezero koje nikad nije uskočio. Samim tim ja sam imala čak jednu zezanciju tipa što bi skakala tamo u jezeru kad mogu da džipim u adu.
I odatle ovaj, koje kakve zezalice postalo je čak i viralno. Kao bila sam smešna, ali istini za volju ovaj crni humor. Ove, gledaj ovo, sinoć je mogao za malo da skoči u jezero, zaletao se bio. Izašao je, zaletao se i ako i kreće ka doku i ovi momci za njim obezbe, razumeš, kao Mitch Buchanan, ono, idu iza njega, razumeš, i ona Pamela, i on stade tamo kao da se izduva, znaš, rekao ništa od toga. Dobro. Ove, kumo, sigurno nisi presrećna nakon ovaj, onoga što smo juče mogli da vidimo, što smo mogli da pogledamo. Vrlo brzo ćemo imati priliku da ih gledamo i u highlightima, kako Zvezdana i Anu, tako posle i Zvezdana i Anđelu, pa ćeš imati prilike da nam kažeš sve što i nas interesuje, ali i gledalci, imamo baš puno pitanja i sačekali smo malo da prođe neko vreme pa da te dovedemo i mislim da je ovo nikad bolji trenutak da nam odgovoriš na sva ta pitanja. Eto tako. Za poklon hvala. Emisiju si, pretpostavljam, pratila, znaš o čemu se radi, kakva je situacija. Srećan ti dan zaljubljeni, kako sam zaljubljen, ne znam ništa. Nisam vežbam. Dobro. Ja imam jedno pitanje samo ovako u startu odmah. Da li možemo mi tebe da očekujemo u Zadruzi? Da li bi volila da uđeš tamo? Za sad nije bilo, moram da to demantujem, zaista nije bilo zvaničnih poziva. Da, ja sebe vidim u Zadruzi. Vidim sebe u Zadruzi. Da pomogneš Ani? Apsolutno. Bilo je raznih komentara. Mislim, imam svoj biznis, vrlo sam uspešna u njemu. Apsolutno nemam nijedan razlog da bi sad išla u nekakve zadruge, da tamo izigram ne znam šta već, ali imam žarku želju. Mislim da mi se kumica malo izgubila. Mislim da sam je čak i ja pricenila, da sam mislila da je daleko stabilnija u momentu ulaska. Videli ste i sami, ušla na velika vrata, izneli je. U smislu, izgrmela je ono prvo veče, zaista je bila bomba. Ja sam očekivala nastavak toga, međutim, ispalo je da nije bilo ono čega sam se ja bojala, teta, tet, videti ga u oči. I tu je došlo do kovitlanja emocija. Dala je priliku da nekako, ne znam, i da popričaju i da dođe do toga da se, ne znam, i zagrle, da ona njega uteši, da on ju uteši i tako, ne znam, kako gledaš na to? Da li je to ta, mislim, to je onda ljubav, ne? Pa ne, ona je sama rekla u realitiju, ona njega apsolutno voli, tu priče nema. Znate kako, lako je svima da pričaju, kao pa žena, digni glavu, idi napred, ostavi ga, šta te briga. Nije to malo godine iza njih. Ovo razočarenje je jezivo, to stoji. Međutim, nekako nije ona neka VIP ličnost ili ti je nešto popularan, ali svakako da ti nije lako kad ti muškarac ostavi javno pred milionskim auditorijumom, pardon, kao što prate sve ove emisije vezane za Zadrugu. Ja iskreno, zaista nisam znala koliko je to trendi aktuelno. Meni užasno puno ljudi piše. Ja sam zblanuta koliko su ljudi praktično u televizoru. I mislim da u ovom trenutku gde je ona omanula, to je ono, nije uspela da izniveliše svoje emocije. Ja sam je savjetovala kad ga vidiš, samo se setiš šta ti je taj čovjek uradio, međutim, situacija unutra malo drugačija. A ono što ste videli sami, da evidentno ona trpi neki strah i nekako mi se čini da više iz tog straha štedi Zvezdana u ovom momentu, a da se okreće ka Anđeli, koju ja apsolutno ne krivim ni za šta. Ti je ne kriviš? Ne. Posle ćemo i o tome, a i o tom strahu, jer i to su neke stvari koje mnogi nekako onako kao spominju. Da li, pa ne znam, sad ovaj smatra ovo, ovaj misli ovo, da li su oni imali neku frku, neki problem, da li ona smatra da možda nije sad trenutak da se ona suprotstavi njemu tu onako totalno, jer ja gledam kako mu nešto kaže, pa to on može da bude i minimalno, on čovek, znaš, on bukvalno upadne u trans, tako da i o tome ćemo kasnije pričati, imamo dosta tema i sve ćemo da onako da raščivijamo i da raštvanimo na tome. Pogledat ćemo prvi od tri highlighta, vas pozivamo da vi nas pozovete 0677-300-300. Prva stvar koju gledamo jesu upravo Sanja i Marko, malo pre smo u naslovima spomenuli, oni su jedan onako veoma simpatičan, a opet i čudan ljubavni par. Jako čudan. Jako čudan, ali malo su mi čudni i Dragić i ova Aleksandra. Za nijansu. Za četiri nijanse. Za četiri nijanse, ne znam šta se s njima dešava, to su deco, dozovite se. Ali ovo dvoje gledamo upravo sada, svi juče su bili zanimljivi i evo zajedno ćemo komentarisati šta ćemo sada da vidimo.
Jesam ti rekao da me ne hodaš za vrat? Me pogodio u glavu. Hoćeš da te bacim u bazen sad? Da. A? Da. Za vrat nekako ćeš. Ja vas cenim, dopo se svojim roditeljima, više neću da priređujem. Ma boli me, možda me drkaš ti, bre, čovječe, više. Pričaj normalno. Šta da pričam normalno? Jesi mi rekla da se spremim za rođendan? Rekla si mi. Nisam. E mi kažeš onda nemoj da se spremaš. Na šta ti ličim, ja pitam? Jesi ti čula kad sam ja zamolio sve da se obuku da dođemo svi na rođendan? Jesi čula? Ja sam tog trenutka rekla da mi nećemo ići kada ti imaš uslove pod kojima mora da se... Daj, nemoj zezat. On je to čuo, ti išao brže, bolje i obukao se. Tako da ti nećeš doći kod mene na rođendan? Pričaš ne, ti, bre, budaletino, bre. Juče mi ceo dan... Stvarno ćeš mi uvrijeti ako ne dođeš. Ja sam htjela da dolazim... Juče mi ceo dan priča. Namjerno vještačku frku pravi. Ma namjerno pravi vještačku frku, bre, debilka, bre. Više mi je pun... Dobije mali budžet ovo ono. Ja sam budžet dobila, posle svađe bila napolju, nisam ni znala što je rekao. Beži tamo, bre. E, pošto si mi bacio, sad nemaš ti pare. Dobroveče, poštovani gledalci, Red televizije, gledate emisiju Pitam za druga i upravo smo gledali prvi highlight za večeras. Akteri ovog highlighta bili su Marko i Sanja Grujić i Milena. Eto, možeš da prokomentarišeš kako ti oni izgledaju, kako ti izgleda njihova svađa i kad pogledaš, eto, njihov razlog za svađu i neke druge. Da uporediš možda. Iskrena da budem, ja pojma nemam ko su ovi ljudi, zato što ja se trudim da pratim. Zaista, ja od kad jedna ušla nisam normalna, ja pratim... Čekaj, nisi videla Sanju i Marka kako se ljube za crnim stolom? Ne, apsolutno, veze, nemam ko su ljudi i šta rade tu, no nebitno, mislim, nisam ja. Ja se trudim da pratim Anu i Zvezdana, noću ne spam, pošto kod njih najveće turbulencije noću, tako da propuštam malo ove... ovaj mlade parove. Pa ti si onda sigurno ispratila većinskim delom naš drugi highlight. E, to već vjerovatno jeste. Tako da ćemo... Sada ćemo vrlo brzo i da ga pogledamo. Ja bih pre nego što kažeš i najaviš highlight da još jednom napomenem, svi vi koji želite da se uključite večeras, bolje na vreme da pozovete 0677-300-300, da ne bude posle, ja sam zvala, zvao, niste me uključili, pa nismo zato što niste zvali na vreme. To je to. Ajde onda da požurimo i da bismo i vas uključili, da čujemo komentare drage nam kume. Prošle godine smo isto imali kumu u gostima, ove godine imamo kumu. Kumovi su ključne osobe. Da, ključne figure. Nadam se da nisi ljuta na mene zbog onih komentara o prasetu, ali ja sam rekao, to je mene najviše pogodilo. Gledamo situaciju i vraćamo se da čujemo i sud. Jel' ovo gospodin New Balance? Što ja baš volim tu marku? Ja volim. Evo ja ću se skloniti. Šta je Zvezdana? Šta je bio? Kako tako bilo? Pa ne, pitam te šta je bilo. Kako mi ćeš? Šta se dešava? Pitam te šta radiš? Ništa ne radim. Ništa ne radim. Šalim se, to je bila fora. Samo skupci da te ne budu nosi. Inače, pitu si me tri dana šta imam da jedem. Ali nema vas. Pa to mi kažeš da... A neću da ti kažem, Miljan je sam došao i svaki dan i ujutru i popodne uveče me pitu da li sam jela, da li sam spavala i kako sam. I da li imam da... A moguće sad da izgovaraš? A moguće, samo te puštam i gledam. Ti mene puštiš i gledaš kude koga ona... Mi govoriš da nemoj da... Šta glumiš sa mnom, Spasojević? Pošto me jako zanima. Naravno, to si... Odmah ćeš da odiš. Osta što ne pričam s tobom. Znaš kada će pričam? Nikad. Sam videla da se svađate tu dok si ti jela. Ti si mu prebacila što ti nije donosio hranu? Ne, tako mu nisam prebacila. To što on priča, nek se puste klipovi pa nek se vidi. Da, Lana njega juri.
Mm-hmm. Eto, toliko. Ja sam mu prebacila što komunicira sa Anom Spasojević. To je najbitnije. Šta pritaš, Mićo? Ti si došao ovdje da mene pitaš šta ja pričam s Mićom. Eto, to je mnogo bitno. Pa nisi ni žena više da mogu da se izvrće, pravdam. Ivana, sve izvrće. Dobro, ja ne znam šta trebam da uradim. Ne, izde nisam reč lago. Reč jednu nisam lago. Pitao sam ih kako me spasavaš. Šta je odgovor? Evo, dajte, pitajte kako spasavaš. Zbog čega si ušao u zadrugu? Ha? Zbog čega si ušao u zadrugu? A sad slušaj, šta zbog čega sam ušao u zadrugu? Što kačeš leđa, bre? Pa pogledaj me u oči. Evo, gledam da. Pa ti sad si ušao u zadrugu, bre? Šta sam ušao? Da uzem pare? Zbog? Zbog nas. Što sam ja ušla u zadrugu? Pa, ne. Da bi uzela pare za nešto što ti nisi za nas obezbedio. Pa, kak' je to veze mogu... Šta? Velike veze ima. Kak' je to veze ima, majke ti... A šta ja ne bi podelio s tom ovo, šta? A? Sram te bilo. Šta me sram je bilo, znaš šta? Bre, bilo. Pa ja sam još uvijek ovdje. Sebe, bre. Ja nisam izašao pa nije. Svojih kodeksa pogaženi svega. Ja ne mogu se stidim, jel ti? I nemoj nikada više u životu da si mog mangupa uzeo usta. Kaj, to ti ja kažem bolje, sada. Bolje ću. Jer ta isti koga pominješ mi je najveća podrška da uđem ovdje. Samo toliko da te obavesti. Ne, sad nego ću tebe da pustim si. Da me ti usereš. Ja da te userem? Kao sad tako što si me usrao. Sad tako što ćeš to da uradiš? Šta sam ja uradila? Više uzmi, daj mi. Prijatelji se javljaju u nevolji. Svaka čast, svaka čast. Sad će tek da vidiš šta će da ja. Ajde, probaj. Sad ću tek ajde, da probaj. Evo, sad ću ovdje. Ajde, probaj. Evo, sad ću. Sad ću da ti se userim u živo. Ajde, useri mi se u živo. Do još mi se userim. Ne, pošto si ti velika. Sad ćeš da polomiš sve ovdje i to je to. Samo se verbalno na normalan način. Pa ne može se. Nemoj, Zvezdane. Zvezdane. Svinjo. Na mene ćeš. Svinjo govnarska, da, tebe. Sa ovim. Evo ti smiri se, Zvezdane, molim te. Mogarko, smrdljiva. Raspala ona. Da, puno te pozdravio. Nogna, klošarko raspala. Idi, smuriraj se malo. Klošarko raspala, da ti to pričaš. Da, ja to pričam. Ramte bilo, klošarko. Da, da, da. Ona najmednije jadnija. Da, da, da. Ja neću reći, naravno. Ti si zlo, bre. Ti si zlo, bre. Ti si zlo, klošarko. Sram te bilo. Zlo. Ti si zlo. Sad ću ja da budem. Ti si zlo! Bilo, bre. Da možeš to kažeš. Zlo! Naravno da mogu. Mogu samo da mi objasniš onda, pošto si toliki šmeker, veliki, kako se zove, što radiš sad ovo, govnar? Što ti radiš ovo? Šta te vole, radim, ja tebi ništa ne radim, pošto mogu da radim šta hoću. A ja te pitam što ti radiš ovo kad me teraš od sebe. Seljačke fore. Koje bre seljačke fore? Koje bre seljačke fore bre za klopu da mi prebaciš, brate, da li? Ma nemoj da vrištim bre, govno jedno. Nemoj da vrištim bre. Nemoj da mi ti glumiš bre idiota bre, majmunko jedna odlokna. Kako te nije sramota, prebacila si me, da, prebacila si me. Prebacila si me bre, smrade za hranu. Samo najbolja drugarica. Ko je meni najbolji drug? Šta te me vole kurac, ko je mi najbolji drug, bre? Kako te nije sramota mi... Nije me sramota. Pa pokaži onda, kaži, bre, klošar, ko šta si, bre? Klošar. Da, kako te nije sramota da izgovoriš to, bre? Zvezdane, šta se dešava? Šta se dešava, bre? Da ne kažem šta se dešava. Kao, Miljan, drugi dan ne pitaš me šta je ovo Miljan mi donosi. Uopšte ti tako nisam rekla i tako ti jadno nisam rekla, nisam jadnica. Da mi rekli umre, isto se... Tako, samo se kuni ti u saru po ceo dan. Sve i vas i realiti duši, donarski sve. Proći će ovo govno! Jebaću vas, Pađeviška. Proći će vam ovo govno, jebaću vas sve na redu. Koga zaslužuje? Pa neće nije. Ta osoba koju sam ja pomenula je demoj. Opa! Čekaj, kao to. Stoko.
Imali ste prilike da pogledate i drugi highlight za večeras. Ušli smo već u one momente koji su signalizirali da će večer biti izuzetno interesantno. Sada, kako je to bilo u očima Anine kume, koja je ovo sve pretpostavljam gledala i sinoć i evo sada mora opet da proživljava. Šta misliš, kako se ona osjećala u momentu, eto, bukvalno ovom oko ovog prosipanja prasetine po njoj, pa i ovo sad, šta to znači? Ja neću reći što si to tako rekla. Oko čega se oni prepucavaju? Šta znači to sve? Evo ovako, ima tu jedna priča. Oni imaju neki svoj dogovor, kao što ja imam dogovor sa Anom pre nego što je ona unutra ušla. Dobro. Znači, ja sam ovde, da napomenem, još jednom bila neki kontakt za medije, ne znajući da će ovo otići u takav vetar i da ću ja biti na gostovanjima nekakvim non-stop. Mislila sam da će se sve odvijeti drugačije. Ono što je fascinantno, on je, ako ste gledali pred Novu godinu, upozorio nju odnosno... Molim te, izvini, moram te prekinuti na kraju koga ste rekla, oni imaju neki dogovor da zarade pare za kuću, zato je on ušao, da ne shvate bukvalisti dogovor. Aha, upravo si, hvala ti. Pomislit će ljudi... Da, da ne bi ljudi pomislili da su imali neku vrstu dogovora vezano za reality. Oni su imali dogovor da se, recimo, ljudi ne pominju, da se deca ne pominju, da ipak nekakve stvari treba da ostanu između njih. Da on uđe da zaradi, izađe i oni kupe kuću, koliko sam ja razumela. Jeste, zato što su... Praktično, Ana je podstanar, on živi kod nje, znači nemaju svoju nekretninu. Ana nema zahvaljujući njemu, to je pikanterija koju čuvam za neke druge dane. Nadam se da će Ana uskoro se otvoriti i pričati konačno ono zbog čega je unutra i ušla. Ovo što trenutno Slavnić radi, to je on, videli ste, na svaki nagoveštaj da će ona nešto reći, on skače, uskače, kreće da peva, pada u trans. Zašto? On sve vreme indirektno pokušava da je zastraši i da je prekine u njenom izlaganju, jer ona je uvek imala s polja strah od njega. On je onog trenutka pred Novu godinu rekao, javno ustao od stola i rekao, ja ne očekujem da će Ana ovde doći, nema teoretske šanse, ja nju upoznujem. Pazite, to niko nije očekivao, apsolutno. I onda kad je video, Ana je otišla korak dalje od njegovih očekivanja, on je bio siguran da je on dovoljno nju zastraši u smislu da ona ne može da dođe i da se javno kao ona ofira. Ali čega se plaši? Pa plaši se, on se plaši istine. Njegove istine koje se ovde još uvek ne govori. Ja sam jedini glasnogovornik ovde napolju, ona mi u tome ne pomaže. Ja se iskreno nadam da će uskoro, kad dođe do one tačke pucanja, ona krenuti da priča ono zaista što mislim da svi treba da čuju, gde će gledaocima biti apsolutno jasno da tu između njih ne postoji nikakav dogovor, da ja nisam deo dogovora i da shvate da ona zaista... Ne, mislim da gledaoci, dobro, naravno, uvek ti sad imaš kako koja sezona krene i pojim ti imaš neke koje ima, da, ovo su oni... Teoretičane zavere. Teoretičane zavere. Mi smo i prošle godine smo se ovde mačovali s ljudima i gledaocima i nas tu koje kakvim i gostima. E, kažem ima, brate, ako su se ovako dogovorili, onda je ovo loš dogovor. Ko se dogovori da ode tamo, aj ti budi s ovim, aj ti budi s ovim, pa ćemo ovo, pa ovo. Evo, Dejan Dragović i Dalila su se danas razveli zvanično, da im čestitamo. Koliko su ljudi zvali, rekli, oni su reality učesnici, to je dogovor. Što se nisu razveli, što, što? Nema, sve je okej, to nije ništa sporno, ali dok se tamo ne uđe i dok se ne vidi, ne osjeti ta neka vrsta energije koju ona kuća nosi i cijela ta situacija, onda ljudi mogu i da prave dogovore, to nije nikakav problem, posle vide da toga tamo nema ništa. To je drugo. A što se tiče njih, da li, znači ti sada, kako sam ja razumeo tvoj odgovor, postoje neke stvari koje su onako možda malo i strašnije, to kad kažeš njegova istina, ja se nadam da će ona to krenuti da priča, pa taj zašto je podstanar, to je kao on je kriv. Znači da mogu da pretpostavim sada ja ovako lupim da li je nešto možda prokockao, da li je nešto ušao u neki ler pa se zadužio neke pare ili neki posao nije prošao što je planirano pa su pukli neku veću svotu novca. Znaš, to su sve neke stvari koje meni sada prolaze kroz glavu. Ili tako nešto možemo da očekujemo da će otkriti u nekom daljem periodu? Možete da očekujete, apsolutno. On trenutno igra na kartu Anine nestabilnosti. On je jako dobro poznan, isto kao ja. Ja po Ani vidim, kada je vidim na ekranu, da žena nije dobro. Žena ne izgleda dobro. Koža je drugačija, lice je jezivo. Čak je bilo nekih komentara na društvenim mrežama kako ona jede, kako govori, kako je iritantan njen glas. Ovo apsolutno nije Ana. Kad si kod društvenih mreža i komentara, negde sam pročitala da vas dve uopšte niste bile dobre do skoro.
Je li to istina? Pa da ti kažem, ja se iskreno očekujem od Slavnića nekakvu vrstu udarca. Zašto? Slavnić je evidentno preksinoć odlepio. Pominjao je drugerice kumečak, šta više ima je gospodini Herca da pominje da su pojedine bile sa njenim bivšim frajerima, što se nikada nije desilo. Ona je bila sa Acom, ona je bila sa svojim bivšim suprugom i bila je sa Zvezdanom. Znači, ta nije žena imala 4-6 frajera, mi smo sve, hvala Bogu, udate i ostvarene već davnih dana. Pa da li neko zaista misli da je Slavnić bio takav impozantni šmeker da smo ga mi delile, piše, živi, moram da kažem. Slavnić će pribeći koje kakvim metodama. Ana je juče, ne znam da li ste videli, dobila čestitku. Čestitka je prenela moju poruku njoj. Čestitka je bila vezana za Crveni Končić, o kom sam ja govorila, ne znam da li znate priču. Ajde ovako, da ne polazimo da se išta podrazumeva, zato što bila si u Jutarnjem kod nas, bila si na nekim raznim gostovanjima, mi imamo isto sličnu publiku, ali možda i malo širu, pa da objasnimo sada šta je Crveni Končić, kakva je poruka i tako dalje, poslije ćemo to i vidjeti u pregledima. Crveni Končić je iz Jerusalima, ja sam bila u Izraelu, osveštan je na Isusovom grobu, gomila sam podelila od kad je COVID počeo razno raznim prijateljima, bolesnima i tako dalje. Jedan mi je ostao koji sam čuvala da eto stoji. Kad je ona krenula unutra, bukvalno, mi smo taj končić podelili, ona je vezala meni, ja sam vezala njoj. Obično ide, to je neki princip kad se taj končić vezuje nekom na ruku, da se poželi nekakva želja. Ja sam joj poželjala želju, ona je ne zna, i rekla sam mi, kad god unutra budeš loše, kad god se osjetiš loše, pogledaj Crveni Končić, dotakni ga, seti se da ima nas koji smo napolju, koji te čekamo. Ne znamo šta te očekuje unutra kada budeš oči u oči sa Zvezdanom, sa tom devojkom i tako dalje. Ja sam pratila, ona nijednog trenutka u svim tim svojim fazama kad je bila loše nije pogledala. Ja sam ju čestici poslala, ja i fanovi njeni, hvala im na tome. Žene su apsolutno sjajne. Poslali smo u poruci, seti se Crvenog Končića koji nosiš na sebi. Onaj njen ulazak, to sam u pozadini bila ja, Zvezdan je mogao to i da prepozna, zato što to bi bio moj nastup, ali to bi bio moj stav i do kraja prema njemu, koji je jedan klasični izdajnik i vaška za moj pojam. Ona je juče i krenula u nekakav, da kažem, napad. Krenula da govori, setila se verovatno apropo Končića šta smo mi pričale. Međutim, ne možete od njega da gukneš. Prišla mu je onako, to je, možda ćemo vidjeti to u sljedećem ovom highlightu, ali svakako bit će u pregledima dana. Postoji taj jedan moment gdje ona njemu prišla kao ajde, šta ajde, kao da se ona njemu unela, što obično možda nije slučaj. Nije slučaj, ona definitivno je to kliknulo, preključe od mene pominja, oni su šaptali tamo, to se nije zvanično čulo, ali je kasnije on imao ispade tvoje drugarice, tvoje kumice i ostalo. On je uspešno odvojio gomilu žena od nje, mene nije uspeo. Ja se ovog čovjeka ne bojim, on je smešan kao bioskop. Apsolutno, mislim, kad bi me video da bi se on svespio, da bi mu bilo gore. Znači, on ima nešto protiv njenih drugarica? Ima, kako da ne, pa zato što je najlakše manipulisati kad odliš sve. Drugarice savjetuju, drugarice su zdrav razum. Ja moram samo da te pitam, da li je u spodnom svetu bilo ovakvih slučajeva da on baca na nju? Ne veram sad baš pečenje, ali da li je... Si prisustvovala možda nekoj sličnoj svađi? Nisam. Nije on to tako bacakao, pošto je to bila njegova teritorija. On je ovdje sprečen. On ovdje ima security. On ovdje zna da će platiti penale. Produkcije. On zna da ne sme da je takne. On jedino što može da lomi šolje, da mlatara oko njene glave i da skakuće kao oparen jarac, bez da, znači, upa u jezero. Videli ste, čovjek imao spektakularan pokušaj skoka, pa onda čučno. Valjda mu isparava ono jezerce pa udiše, mislim, neki novi ozon da proširi neurone u mozgu koji nema, mislim, by the way. Pre nego što odemo, da, nekako smo, mislim da krenuli smo odatle, ali smo se onako zavozali u drugom pravcu. Taj moment, šta si ti si pitala? Pitala je da će biti priča da ja nisam kuma. Ne, nego da vi niste bile dobre do skoro. Jeste se družile? Je li bio neki prekid vašem prijateljstvu? Mi se družimo čitav život. Mi smo imale prekide. Ana i ja nismo žene, nemamo mi vremena za to, ljudi. Mi nismo žene koje se probude pa budu na hotline-u, pa onda u tri ručamo, pa u sedam večeramo pa odemo u galeriju. Znači, mi se družimo kao i svi drugi. Ali nije Zvezdan bio razlog vašeg prekida? Nema, kakvi. Zvezdan nikad u životu nije bio razlog bilo kakvih turbulencija. Bio je razlog kada sam ja skakala da pokušam nju da osvestim.
Svi smo mi imali neke svoje brakove, svi smo mi imali neke dramatične ljubavi, konkretno ja. To je bilo, završilo se, možeš da sečeš. Ona nikako nije mogla da se iščupa iz tih njegovih klješta. To jasno vidite, ja ovde ne moram ni da farbam, ni da lažem narod, niko nije glup. Znači, pokušavala si i ranije da je odvojiš od njega? Pokušavala sam i ranije, jeste. Međutim, nekako je život nametao večito, kad god je ona bila na ivici da ga nešto otvori, ostavi, on zaglavi zatvor. E, aj sad, pošto je čovjek u zatvoru, aj budemo tu, aj budemo na njegovoj strani. Da, dobro. Ajde da nastavimo onda u ovom smeru i sad kad kažeš nije mogla da se iščupa iz njegovih kanđa, jel tako bi izraz, nisi sigurno klješta. Sad ćemo vidjeti da li postoji indicija i možda potencijal da i ova devojka završi u tim klještima i da li će moći da se iščupa ili ne Zvezdan i Anđela i to famozno pomirenje od juče. 0677-300-300, onda uključujemo i vas. Pa šta glumaš ti? Pa pusti sad mene, idi na razgovor. Pitan te šta glumaš. Evo sad idi. Ne, i to mi ide. I to mi je, što? Šta? Šta je s tobom? Idi na razgovor. Šta je s tobom? Idi na razgovor. I to je to. Nemoj da kao da nećeš da pričaš sa mnom. Ne treba da ne pričaš sa mnom, bre. Okej, idi na razgovor. Je čuješ? Idi na razgovor. Sad sam došla, kad je loše. Ne treba mi loše, kad bude mi dobro, ne treba mi isto to. Siš da i sad i tada, ne možeš na pola. Okej, idi na razgovor, smiri se i kasnije ćemo da pričam. Pošto nisi u dobrom odnosima, ja ću ti pružiti priliku da na kraju i gledalcima i svima kažeš šta imaš da kažeš i da možda i poboljšaš taj odnos. Tako da će Zvezdan i Anđela Đuričić biti... Hvala ti, Mikice. Zvezdan i Anđela Đuričić su potrčci. Ovo nedelje starite malo da vas vidimo, ljudi. Iskrena, budi, jel si se nadala? Meni je drago. Pa ja kad sam iskren, idem i polovim ruku za malo. Ajde i Stane bude. Ne, Stane više bi bilo očekivano da idu Maja i Zvezdan, ako ćeš najiskrenije. Jer vidim da su oni u nekom prisutnom druženju i to je negdje nešto što i on provlačio da bi želio da ide sa njom u izolaciju. Tako da, mislim da... Ja mogu da kažem svoje mišljenje. Slušimo i Maju! Jer ja mogu da kažem svoje mišljenje da se oni ne upale. Tako je, reci svoje mišljenje. Ja mislim da on prije par dana rekao i da je komentarisano bilo na klipovima kao sledeće sedmice ti ja izolacija. Ako se sjećate toga, to je bila njegova rečenica. Tako da je negdje on priživljivao tu izolaciju sa Majom. Šta si ti rekla, te vinu? Zašto mu pravite od mozga kačanak posve lud? Zvezdane! Branim se, Ćutanja. Ajde ti malo o tvojoj izolaciji. Reci mi ti šta je, čutiš, naduješ se pa pukneš. Reci sad ti. Ti kao ovaj konobar. Pa ite! Evo reci, ustala sam. Pa šta kao ne zanimaš me? Što govoriš na zanimu? Ustala ješ? Kad ti je loše, naravno da ću ti priđem. Loše mi je, evo sad. Sad nije ti loše. Da, loše. Odlično ti je. Nije mi ni malo. Uživaš u životu. Podmladio si se. Što se korčeš? Pa ti podmladio si se. Baš mi je drago što preživaš svoju drugu mladost. Drago mi je što preživaš svoju novu mladost. Što sam ti pomogla u tome da se pomladiš, da postaneš frajer. Ja sam bio frajer celog života. Pa sad si još veći. Ne. Reći nisam s tobom. Mazim se, ljubiš se na moju oči. Ne, mazim se, ne ljubim se. S kim sam se ljubio? Na moju oči. S kim sam se ljubio? Preko puta mene, djevojka, ljubi u čelo, mazim kako gradi. Neko mi upao nož, Miljane. Na moju oči. Ležiš na tuđi krevet na moju oči. Da, ali, ale... Čekaj. Mazim se, češkarde. A jel to treba da znači, treba da pođeš kod druge? Gadi mi se koje ponašanje, odvratam se. Padaš mi u oči. Počinem da te mrzim. Ti mene mrziš? Da. Odvratam se. Ne sviđa mi se tvoje ponašanje. Tvoje ponašanje se promeni u istog sekunda. Dobroveče, vredni, radni, pomalo pošteni narode, Balkane i dijaspore. Neko je baš bio vredan i radan. Boga mi svaka čast našim montažerima, ja moram da ih pohvalim, ovaj klip je tako dobro izmontiran da je ovo nevjerovatno. E sad da se vratimo. Red televizije emisija Pitam za druga, naša draga kuma,
Milena Krčovenda, Ana i Panda zajedno sa vama ove večeri komentarišu sve što vas interesuje. Naravno, imat ćete priliku i vi da se uključite već za koji minut. 0677-300-300. Evo ovdje smo vidjeli taj, kako je došlo do tog pomirenja. Pa nam ti sad reci, da li misliš da je Anđela možda samo jedva čekala da se desi ovako nešto između njih dvoje pa da mu opet priđe? Da li ona njega voli? Da li ona zaljubljena u njega? Da li je on zaljubljen u nju? I kako li će se osjećati Ana, pošto ona, ne znam da li ona uopšte zna da su oni imali odnos, osim ako neko nije iz rehaba. Ali je sve drugačije kad se vidi, a verujem kada, kada bude bio četvrtak i gledanje tako svih je klipova. Znaš, nama je mnogo ovdje nekako, mi često zaboravimo i mi gledaoci da oni tamo, recimo, ti ne znaš šta se događa ako si u kući, ne znaš šta je u rehabu. Ja. Znaš, ja recimo nisam ni tračario tamo dok sam bio, niti ovo je onda... Ali ćeš vidjeti jednog trenutka. Ja za 2-3 dana tek saznam, brate, šta je ovaj ovog nalupao u garderoberu, ovo vamo bilo ovako. Tako da, šta misliš, kako će, evo, 1000 pitanja, ali ajde, nadovezivaćemo se. Ja bih da krenu od početka, ako može, i svađe Anđele i Zvezdana, pošto si nešto prokomentarisala ovdje dok si gledala, pa ako možeš da kažeš to. E, za početak prvo bih ti odgovorila na pitanje kada si rekla, kada si me pitala za društvene mreže i ne znam gdje se već to provlačilo. Očekujem da će Slavnić pokušati da objasni da mi nismo drugarice, da mi nismo razgovarale, da mi nismo... On već sad sprema odstupnicu, jer definitivno on od preksinoć nekomu definitivno unosi informaciju da ja napolju vodim hajku protiv njega i on vrlo dobro zna ko sam ja u principu, tako da on već priprema teren. Međutim, ja ne mislim da će ga niko shvatiti ozbiljno. Kada smo gledali na klipu da on s Anđelom se raspravlja ispred i stoje dva momka iz obezbeđenja, onda on tu kao nešto je cima, da kažem, na tom slengu, to napolju ne bi tako izgledalo. Ovdje imamo obezbeđenje, imamo kamere 024, imamo brdo ljudi unutra. On ovdje, ovo njegovo ponašanje nije ni blizu onoga kako bi se on ponašao da je napolju. Vrlo nasilno. Ovdje bi bilo i šamaranja, ovdje bi bilo razvlačenja po betonu. Ja to imam puno pravo da kažem. Ja smatram da kada si ti pitao da li je devojka zaljubljena u njega, verovatno da jeste. Jer i ona je izgubila pojam o tome da se nalazi unutar kuće gde ga svijeno poštuju, uvažavaju njegov lik i delo. Dobro, ona možda zamisli da je tako i u spoljnom svetu. Kako da ne? Kad prošetaju u Beogradom ili negdje, da će to biti ono, Zvezdane, ljubim ruke. Da, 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 pa samo treba okači krst neki da viče Gospodi pomiluj da tamo još krštava ljude, eventualno po knjez Mihajlovoj ne bi bilo zgoreg, jer mislim da će mu sreći novac trebati, obzirom da nakon svog ovog lupanja ima imunisanja, mislim da će morati da riba Pink televiziju dok je živ, da otplati dugove i eventualno ako se baci na kocku, onda, samo ne znam, ta kocka mora da se nešto uloži u kocku. Je li ima sklonosti ka tome? Ima, apsolutno da ima. Apsolutno da ima, Ana je to... Ali nešto ga ne vidimo tamo za rulet stolom i tako dalje. Pa nećete ga vidjeti. Znaš, što ti je kada neko pije alkohol, pa ti sad kažeš, hoćeš popiješ nešto, kažeš, ne, ne, ja ne pijem, pa onda odeš pa suneš dva vinca neks. Tako isto za debele koji ne jedu, ali debeli su zbog štitne žlezde. Tako da, mislim, to je ta priča. Na nervnoj bazi. Da, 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 da. Ja jedem, brate, ništa, nikog ne lažem, jedem, ja vidim da si ti onoliko ožalio to pečenje i zaista je i žalit će naravnih dana, sigurno. Zaista je sramotno, vidim da oni tamo vape za hranom, tako da stvarno bez veze, čovjek je bacio hranu. Jeste malo, da, mislim, to nije samo, to nije, kako da objasnimo sada, neki lični stav, lični komentar, jeste zapravo, ali vidim da su i ljudi tako to doživjeli, prokomentarisali, pogotovo što tamo znači, to recimo možda bi to neko večerao, razumeš, neko bi to sačuvao za sutra i tako dalje, neko se potrudio da to donese, to su prve stvari, ali zapravo pre svega toga dolazimo do momenta da nije lepa slika na ovaj... ženu, znaš, mislim... Apsolutno nije. Šta god daje, nemam pojma. Videli ste sami, on jednostavno ne može verbalno da dueliše. On na svaki Anin potez, znači čim ona ubaci u prvu, nije ni dodala gas, on je već skočio i napravio tu nekakav trans. Noć pre mu je sigurno teško palo, ako je čuo da ga ja napolju ne mogu reći, pljujem, ja pričam ljudi istinu. Ja nisam ovdje došao da farbam nikoga. Evidentno je, znači ljudi ne mogu da znaju detalje iz njihovog privatnog života, ali dovoljno je da gledaju ovaj njegov
šou, jer on je dečko showman, da postane jasno da je vrlo nasilan, da ne da nikome da kaže, da je narcisoidan. A od kad je on tako postao? Mislim, ona priča da su oni 13 godina zajedno, pa je li moguće da je čovjek 13 godina bio takav? Ne, nije čovjek bio takav 13 godina. On se vratio iz zatvora na neki način oštećen. Mislim da je njega snašla kriza srednjih godina. Znaš da... Da, on jednostavno i prosto negde se nije našao. Nije isto ljudi moji robijeti sa 25 i sa 46, mislim. Bio u Švajcarskoj, tamo su pravila jasna, ne može da se mangupira kao ovde, nego se živi, on je tamo lepio nekakve koverte da bi zarađivao platu. Mi smo paketiće vukle i nosile, išle mu na suđenje, ja sam o tome govorila i apsolutno se smatram nekim ko to može da kaže za njega. Jeste nasilan, jeste kockar, jeste se promenio i jeste na ženi koju ja izuzetno uvažavam, narušio život. On može sutra da priča da mi nismo drugarice, kume, da nismo razgovarale. Evo, ja se obraćam produkciji. Kada dođe do tog momenta da on počne da laže i maže, ja sam voljna da uđem i da mu objasnim po srpski neke stvari. Ok. 0677-300-300. Isto sam htio da ti pitam na samom početku. Ti si rekla ja sam od nje očekivala, ona je ušla onako, bila je nabrijana na pomonu. Da li bi se možda to i tebi desilo? Razmisli o odgovoru, a mi ćemo da uključujemo nekoga od gledalaca i da čujemo ko je tu. Halo. Dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama? Moje poštovanje, Gordana iz Požege. Zdravo, Gordana, pozdrav za Požegu, samo i vama i svima ostalima koji nas prate u ovom trenutku u ovim ogromnim ciframa i brojevima. Da kažemo da mogu da skoče i do naše Instagram stranice Red Donja Crta Pitam za druga i tamo odgovore na storiju šta su dobili za dan zaljubljenih, pa će najkreativniji dobiti jedan poklon od nas. To su RM Fashion Look patike. Slušamo, za koji highlight glasate pre svega? Za broj 2, naravno, u nekom smislu. Zašto, zašto? Šta vam se tu nije dopalo? Evo, jel mogu prvo gospođi Ani i gospođi Mileni da stvari svima vama da poželim srećan dan ljubavi? Hvala, hvala Gordana i mi vama želimo... Ana, prelepo izgledaš. Hvala vam od srca. Ništa, sve najbolje. Glasate za drugi negativno, zašto? Pa da vam kažem, meni je zvezan bruka muškog roda. Upišani bivši robijaš, a po meni i budući robijaš. Mislim da se nako ponaša prema Ani... Ali, u stvari, sad dobim delom krivim i Anu. A da li mislite da bi on možda mogao da uradi nešto u zadruzi što bi ga dovelo u... Ne, tamo su oni svi zaštićeni, obezbeđenje, tu ne. Ali gospođa Ana je najavljivala svoj ulazak, ja sam je stvarno pratila, a znate šta je ispalo? Trestor se gora, rodio se miš. Pa, evo možda je kuma tu najbolji reper da govori. Da, ja baš volim, ja protiv vas redovno, ali baš volim što sam vas večeras dobila što je gospođa Milena tu u vas govori. Evo pitajte ako želite nešto. Pa evo neka bude ovo, da li je to možda ta neka sad emocija koja je zavladala, da li ona ipak nije isto? Pa znate šta, ja ću upravo to da pitan gospođu Anu, ovu gospođu Milenu. Kada vas neko godinama zlostavlja, kako psihički, tako fizički, kada živi na ratu, na grbači te žene, kakva osjećanja mogu njoj da se u njoj probude sad kad je ušla? Ona je njega trebala za 7 dana. Dajte da vam odgovorim, čekajte polako, stanite. Pa ne, samo da objasnim još, a u stvari je jedno... Znamo sve, pustite da odgovori, ako hoćete pa posle se komunicirajte. Dobroveče, gospođo, hvala na čestitkama, isto to i vama želim. Jedno prijatno veče, ako ništa. Hvala što pratite ovaj reality i ovu emisiju. Hvala na pozdravima. Ja mogu da vam kažem ovako, po vašem glasu rekla bih da imate godina, da ste nekakva zrela žena zasigurno. Da vam kažem, nije on uvek bio ovakav. Ona trpi ovo unazad jedno, recimo, 3 godine. I ako vam kažem, a pretpostavljam da ste vi to već shvatili, ona je sad u jednom vrtlugu. Ona se vrti kao ovaj pauk u krug i apsolutno ne može da se izvuče iz toga. Samim tim, ja sam razočarana, znam da ste vi razočarani, mnogi gledalci su razočarani, ali negde i dalje veruju u Anu. Ja i dalje verujem u to da će se ona izvući, ja i dalje verujem da će doći do tačke ključenja, da će ona... apsolutno prosuti sve na 100. E onda ćemo možda gledati Zvekija u jezeru i možda ako bude sreće da ja uđem unutra, da njoj dam motivacijonu jednu podršku, jedno sat vremena, da joj samo očistim teren i da je pustim da do kraja bude ono što jeste i da objasni naciji zbog čega je se povukla.
Ja sam vas, gospođo Milena, gledala i u jutarnjem programu kod Jovane Jeremić. I stvarno nije trebala neka pamet da se ukapira kojim životom je živela Ana sa Zvezdanom. I tri dana, ne, onako nekog ponašanja, verujte da je premnogo. Yes. Ja sam upravo ste rekli, ipak sam starija od vas, ali verujte, da bi se ja stidela da me neko vidi sa Zvezdanom na Beogradskoj ulici i na pola sata. Ja moram da kažem da nekako mi svi, to smo ispomenuli, da je svima nama lakše koji nismo to doživjeli, da nekako kažemo mi bismo ovo, mi bismo ono. Mislim da ja sam se bar u životu u x situacije našla i rekla e, ja bi ovo uradila da mi se to desi, a onda kad mi se nažalost to desilo, nisam uradila to što sam rekla. Tako da ne znamo šta je u Aninoj glavi. Očigledno da njoj više radi srce nego razum. Bar ja tako mislim. Pa ja sam uvek da se spasi nešto što se spasiti može. Ali Zvezdan nije dostojan toga. Mislim, žena treba da se izdigne. Ja bih predložila, ko sam ja da predložim, da gospođa Milena uđe kao gost samo na 7 dana. Da vidi onda kako se igra reality. Verujte mi da bi ga pojela bez dve kore hleba, bez sendviča, verujte mi da bi ga ja proždrala. Jer ako ja vama kažem, niko ne mora da mi veruje, ali ja sam u javnim glasilima, znači ja sam ovde pozvana od strane voditelja, nemam nijedan razlog, ozbiljna sam žena sa ozbiljnom karijerom u svom biznisu, imam dvoje odrasle dece, ne želim da se bavim nikakvim spekulacijama. Ja vam kažem da ja sam tek sada zaista doživela kako se Ana stvarno emotivno osjeća, da ja to nikada nisam videla, ne mogu da kažem da je krila od mene, ali je u ogromnoj meri pokrivala kako to zaista stvarno u biti izgleda. Ja nisam znala koji je on zlostavljač. Ja sam znala, ali ne na ovaj način. Ne na ovaj način, ne toliko duboko. Ona, vidite i sama, ona se upetljala ko pile u kućine, ona plače i žali. Nadam se da ste zadovoljni odgovorom. Ja mislim da se prekinula veza jer je počelo da secka nešto. Nismo ni čuli na kraju gospođu Gordanu, ali možda imamo nekoga drugog na liniji. Dobro. Aha, okej. Okay. Da, 0677-300-300, ajde da čujemo ko je tu sa nama. Pa definitivno to će biti nešto što interesuje ljude, tako da Gordana će čuti. Ako imala neko potpitanje, siguran sam da će nekoga već postaviti. Halo? Halo. Dobro večer, ko je? Dobro večer, Dragana Milanović na vezi. Dragana, pozdrav, odakle se javljate? Javljam se iz Beograda, pozdravljam sve vas u studiju, a naročito i sa velikim zadovoljstvom gospođu Milena. Mnogo nam je drago što ste se javili. Evo, imate priliku gospođu Milene postaviti neko pitanje ako želite. Naravno. Pre svega želim da glasam za drugi highlight. Dobro, i vi, zašto? Mislim da je to nešto što je sramotno, da je to klasično promovisanje nasilja. Nije to promovisanje, ne mogu da vas pustim da tako kažete, to nije promovisanje, nismo mi to organizovali i pustili da bi bilo promovisanje. To se desilo i to može da bude nasilje nad ženom, to možete tako da kažete, ali možete da kažete promovisanje. Recite mi, da li imate nekoga u vašoj okolini koji je možda preživljavao slične situacije sa nekim od partnera i tako dalje? Čujemo vas, da li imate nekoga? Eto, nasilje nad jednom ženom koja je jednostavno u tom trenutku bila sama i bila, pre svega htjela da bude blaga prema njemu da bi mu pomogla. To je neko moje mišljenje. Znači, u početku. Da. Htjela bih da pitam gospođu Milinovu da li slaže sa mnom u tome da mislim da gospođa Ana nije toliko kriva. Ja mislim da ona ušla sa onim jakim... Halo. Čujemo se, ona je ušla sa onim jakim... Sa jakim stavom i sve, mislim, ali da se na kraju malo, da su se pomešalo osjećanja i da je htjela pre svega njega da sačuva i da se u svemu tome malo izgubila. A može li se sačuvati ovo? A? Halo. Može li se sačuvati ovo? Da li se, molim... Može li se ova ljubav sačuvati? Molim vas, slušajte nas u slušalici ako... Slušam u slušalici, ali se jako slabo čuje. Mislim da nikako ne. Dobro, ajde da čujemo šta kaže kuma.
Pa ja šta imam da kažem, iskrena da budem. Ja sam shvatila, gledajući sve ovo, da Zvezda nju ne voli već odavno. Od tuda i ona priča, mi smo se izlizali, otrcali, ufucali, ne živimo zajedno, spavamo u različitim krevetima. To je notorna glupost gospodina Zvezdana od slavnijeg Slavnića tate. Znači, ja se ovoga ježim. Ja bih moju drugaricu sada, kad bi imala priliku, pitala ženo, draga, znaš ti što si unutra ušla? Jer ja isto tako kao i gledaoci i svi njeni fanovi kritikujem. Ti si ušla da pošalješ jasnu poruku ženama. Ustanite za svoja prava, nemojte trpeti nasilje. Kao što je čovjek rekao, ovde niko ne promoviše nasilje. Ovde smo svi za zaštitu žena, ali ne možemo mi, mister Slavnića, kao što možemo pauka da navijemo pa da kažemo, druže, metni se u pameti, budi gospodin muškarac, jer on to definitivno nije. Ja bih isto tako Anu pitala, ko je tebi dao za pravo? Ti si ušla da zastupaš sebe, svoju porodicu i svoje stavove. Da podržiš druge žene koje su možda žrtve nasilja, a nisu javno na televiziji, u kući, 24 sata pod kamerom, pa i dalje žive u tim brakovima, a zdušno Anu osuđuju. Ja bih nju podsjetila da je ona tu ušla da se bori za sebe, a ne da čuva Slavnića od sebe. Jer Slavnić od sebe ne može da se sačuva, dečko ima definitivnu šifru. Ja se iskreno nadam da će u nekom trenutku dobiti žuti karton i da će otići odande. Ja negde sam skoro pa sigurna da sam ja jedina žena koja njega može da otera iz ona četiri zida, jer ne bi bila ni malo simpatična. Tako da, to je neki moj odgovor i molim Boga da Ana izdrži ove pritiske. A kao što ste videli, on čini sve da je ućutka na njemu znane načine. Vrlo dobro već proveren. Iz nekog razloga. Ajde, ja ću samo da vas pitam, ako ste na vezi, pa ćemo da završimo ovaj razgovor. Moramo da idemo da gledamo malo Zadrugu, da vidimo šta se juče dešavalo, pa ćemo da pustimo i druge da se uključe. Da li imate možda nekoga u vašem okruženju, neku drugaricu, prijateljicu, koja je imala možda neke ovako slične situacije? Jesam. I zbog toga sam tako to emotivno i doživjela, zaista. Izvinjavam se, nisam htjela da kažem... Ne, nisam ja to zbog vas. Ja to moram da kažem zato što ljudi imaju selektivni sluh i veoma nam je posle problematično se objašnjavam s njima. Ja sam to tako emotivno doživjela, razumete? Tako je. Zaista se izvinjavam. Samo si bih htjela još nešto da kažem. Mislim da bi bio zaista veliki pun pogodak i velika stvar za Anu da gospođa Milena uđe u Zadrugu, jer mislim da je u ovom trenutku potrebna više nego ikada. Dobro, hvala mnogo na uključenju. Čujemo se nekom drugom prilikom. Javite se kada god budete mogli. Mi idemo direktno u Belu kuću, to the White House, da vidimo šta se to juče dešavalo, pa je ovaj dan bio ovoliko zanimljiv da večeras gore telefoni. Šta si mi očekivao, druže? Prevariš dečka i dođeš da gledaš nego drugu. Šta sam očekivao, druže? Kao da mene nikad ne bi prodala za... Tebe nikad ne bi ni prodala, vidi. Ne bi se okrenula. Ne bi se okrenula, prodala bi. Pa pokazujem te da li te prodala. Prodala bi me, evo sad se pokazala. Prodala bi me, ne bi na Boga pomislila uopšte. Ni na moje dela, ni na moj ninošte. Ja sam ti se izvinula zato što sam te optuživala da me varaš. Ne, ne interesujem izvinjenje. Ja ti kažem da bi me prodala, ne bi se... Ne da me varaš, nego da gledaš nekog drugog. Izvinila sam ti se... Okrenula bi, ne bi se, veruj mi, evo ja ti kažem, sad sam skapirao da bi me prodala, a da se ne bi uopšte... Ne bi imala... Ti si mene prodao, sam. Ne bi bila tužna uopšte zbog toga. Ti mene ne... Ne bi imala grama savesti da bi prodala bi me. 16:24. Ajde, hoću da izađem, vruće mi je prostorija. Izaći ću ja, nema veze što je. Samo sam da vidim koja je ovdje uzim čašu vode. Ja ovdje hlani. Idite vani. Ajmo vanka, cure, nismo ti poželjne ovdje. A ovdje uče! Su one loše vino. Znam ti pogled. Znam ti pogled.
Znam ti pogled. Koji pogled? Tvoj. Što? Kad tako pogledaš mene. Da ste naočali. Što znam? Pa znači da radim. Pa normalno. Ja ti dalio sa 5% snagim su gledali. Jel to? Okej, okej. A šta? Pa to, dobro. Pa dobro, ali... To je. A šta? Šta? Dođi da ti kažem nešto. Dođi. Ništa. Ti kažem nešto. Šta je? Krasni se kupili počneni. Brate, mene žao vi penzionera su glasili. Razumeš? 16:34. Napravim pedera sad od mene zato što si došla ovde. Ja pravim pedera. Kažem, napravi pedera od mene zato što sam došla, zato što si došla ovde. Nema veze. Znaš što, ja ne znam što ti tako razgovaraš sa mnom. Pričam normalno, kažem, napravi pedera. Pa ne, ne pričaš normalno, pričaš bre čovječe kod da sam ja neki smradi govor. Ne, ponekad možeš da ispadneš i ti to. A gde sam ja ispadla smradi govor? Ispadaš po tvom ponašanju i ništa više. A po kom ponašanju? Što tražim da... Ne. Što tražim da imam svoj mir. Ti imaj svoj mir, nije to problem, tvoj mir nema, ali... Ja ti meni da kažeš isto tako, ja bih te rekla okej. Pa ne, ne, ti kad dođeš ovde, onda, kad si došla ovde, ti nisi tražila svoj mir. Dobro, ja sam tražila nešto drugo i ja sam došla ovde u teškoj jednom svom psihičko-emotivnom stanju, u kom sam i sada. I ti ćeš meni reći da ja trebam to da prihvatim tako normalno i da je to sude sve. Ne možeš da prihvatiš, ali ja sama sa sobom ću se izboriti, ovaj put verujem. Ne možeš, ni ošte meni ne interesuje šta ćeš ti da izboriš se i šta se ti boriš. Ti si došla ovde ispred mene da to radiš. Ne radim, ja se sklanjam od tebe. Ne možeš da se sklanjaš. Ja se stvarno tebe sklanjam. Ne možeš da se sklanjaš zato što možemo danas da budemo ovde. Ti misliš da ću posle ovog da ti se javim? Ne trebaš. Pa šta si dobila? Dobila si to da mi vratiš, eto to si dobila. Da meni poremeti život, zašto sam ja tebi. Vraćaš mi. To je to. To je ono što je poenta priče koje ti nećeš da kažeš. Ne, poenta priče da ti nećeš da sagledaš malo dublju sliku. Ne, ne, ajde, evo. Samo za svojim životinskim instinktima. Ne, nije. Ajde, reci mi da kako da sagledam dublju sliku. Pa nije. Treba da ti prođe vreme. Možda da ti puste neki klip i nešto, pa da se staviš u moju situaciju, pa da vidiš kako je. Ti da se sada pitaš kako je Ani, a nisi se pitao kako će Ani biti koju toliko poznaš i kako je Ani tamo. Kako ne mogu... Kontradiktoran si opet. Ma dobro, ja sam sve kontradiktoran. Pa jesu. Sve u pravu si ti. Ti si u pravu, pošto pričaš jednu priču, dva minuta pričaš drugu priču. Koju priču? Pa nebitno uopšte. Ti baciš mi kosku, posle mi mater. Nema veze. Sve si ti u pravu. Ja nemam... Kako ja... Šta ja trebam da uradim ili kako da se ponašam da bi to mogla da tebi se kao nešto pomogne? Ne moraš da mi pomožeš ovaj put, Zvezdane, shvati. Ti meni ovaj put ne moraš ništa da pojačam. Ja ću da pomognem sebi sam. Ja se vraćam sebi konačno. Ti se konačno vraćam sebi ovde. Da, ja se konačno vraćam sebi. Ovde si došla, se vraćam sebi. Ovde i kada budem izašla, ja ću da živim svoj život kako treba da živim. Naravno, ja ću svoj život kako treba. Ali to... Nema ti to sam odlučio, to je normalno. Kao što ćeš ti da živiš, tako ću ja. Zašto onda mene ne pustiš ovde da budem ja, ti živi svoj život? Zato što je ovde bolesno da ti meni tražiš da budem normalna. 16:37. Dragi Zola, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Proslava rođendan će se održati... U dubiozi, odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef. O, vidio je! Jajuše! Sede! Vidio! Lazare, sretan ti rođendan, da ti Bog da zdravlja, sreće i uspjeha u svakoj tvojoj želji. Potrudili smo se da ti koliko toliko uljepšamo današnji dan. Ostavne! Nadam se... Brendone, samo ako mogu da pročitam... Čekajte da pročitam. Brendone! Ja možem pročitati, čovjek? Ako nije problem, samo od mame da pročitam čestitku. Nadamo se da ćeš biti zadovoljan.
Ne želim da ti dajem bilo kakve smjernice vezane za tvoj život. Imaš dovoljno godina da bi ti mama govorila šta i kako. Glupo je. Samo jedno ti želim reći. Budi dobro i ne padaj u nikakve depresije. Druži se i uživaj. Jedan je život. Znaš zašto si tu i poštuj priliku koju si dobio. Za nas ne brini, sve je okej. Okay. Počastite se i prijatno vam. Ispoštovana onoliko koliko je dozvoljeno. Ima sitnica za Miću i cara. Tvoja mama. Hvala mama puno. Hvala puno, teta Boso. Još jednom dobro večer svima. Prijatno i dobro došli. Nema me. Jer tako dugo nisam živ. Sve se i duša vrnuli. I u suze krenu mi. Nema me. Samo ti. Na svetu sva vrata zatvore. Uvek si tu za mene, pa kažem kad je najgore. Otvori vrata malo. A nešto me vuče da ispratim noć daleko od kuće. Poštovani gledaoci Red televizije, pratite emisiju Pitam za druga. Večeras sa nama je kuma Ane Ćurčić, Milena Kačavenda. Ako ste se sada uključili, stvarno ste mnogo toga propustili. Morat ćete ovu emisiju od samog početka pogledati na našem YouTube kanalu. Ukoliko želite nešto da pitate Milenu, pozvaćete na 0677 300 300. Mi smo gledali kako je to počinjao jučerašnji dan i... Šta pita? Kako je jedna ekipa slavila i treba, naravno, neki srećan Zoli rođendan, čestitamo mu. A bilo je i ljudi koji se nisu pojavili tamo, nije im bilo do slavlja. Mi nekako ćemo tebe da iskoristimo večeras da pričamo o Zvezdanu i Ani. Nećemo da se sad nešto fokusiramo na ostale odnose. Ovo je nešto što interesuje veći deo publike i ljudi koji ovo gledaju. Dosta pitanja stiže i na Instagram, red donja crta, pitam za druga. Ako imate bilo šta što biste voljeli da saznate, ne možete dobijeti telefonsku vezu, pišite tamo pa ćemo probati. Evo, imamo moment kao zašto neko od 40 plus godina dozvoljava sebi da ga neko drugi izvlači iz nekog odnosa koji je, ne znam, toksičan ili nije dobar za njega. I ajde da obuhvatimo i drugo pitanje, da li postoji neka situacija gdje si ti njih možda zatekla u nekoj raspravi, u nekoj svađi, ne daj Bože nešto više da se tu dešavalo, pa ako možeš. U tuči apsolutno nisam. Jednom sam prisustvovala, može se reći da sam uskočila u sred obračuna. Tad sam i videla udarac, nisam bila prisutna kao što ljudi misle stalno, pa kao što ti kumo to nisi rešavala. Mislim, ja nisam ni policajac, nisam specijalac. Ona je uvek bila, pa vidite i sada, neko ko njega hoće zaštititi. Znate, ono, kad ste u ljubavi, vi verujete da će se muškarac promeniti, od te promene nema ništa. Svi mi sa strane, čak ja svoje privatne probleme nekad nisam mogla da rešim sama, pa mi je trebao savjet nekog drugoga. Ljudi prolaze kroz teške faze. Rastanak je ozbiljna priča.
Nije to najna stvar. U svakom smislu, svakako. Da vam kažem, da ga je tek tako ostavila i sad grmela po realitiju, sljedeće pitanje bi bilo, uvijek pa nije ga ni volela kad je ali ljudi su to ostavila. Očekivali od nje, ona deluje onako jako. Deluje kao kad kažu jaka žena, meni ona deluje kao jaka žena. Da, ali evo, dobro je sad rekla, kao, da se to desilo, onda bi bilo, ma kaka je to ljubav bila kao... A nije se rodio koje ljudi mu godio, to tako svakako. Je, da. Apsolutno, ja sam čula jednu dobru foru, i nije fora, mislim da je to realno životno, kad kažu, jako ženi se teško ruka pruža. Ja sam kroz to prošla. Od tebe kad si jaka, ja sam jedna jaka, stabilna žena, se očekuje da ti to izgrmiš, istutnješ, da prosto to presečeš i da se probudiš i ujutro i da budeš manekinka i ne moš. Drugačije, ženo. A ko tebe pita iza zatvorenih vrata kako si? By the way, da li je to bio tvoj izbor? Kako se s tim živi i nosi? Nije lako. Ne opravdavam ja ni nju. Ovo je, ja kažem, nju je poklon od Boga ovo što je ušlo. Ona je samo to trebala da izdrži do kraja taj pritisak, da preseče tu vezu jednom za veki vekova, jer smatram da ona zaslužuje apsolutno na neku svoju budućnost da provede mirno. Pa po Bogu, nećemo sad pričati da su svi muškarci loši i sve žene loše i da je to ovo što mi gledamo kao to su međuljudski partnerski odnosi. Nije tačno. Ja verujem da ima ljubavi. Ono što non stop se postavlja kao pitanje je je li Zvezda nju varao i napolju? Mi smo to saznale, nas dve, praktično kad je on već ušao u kuću. Znaš kako se to desi, obično se pojave sve ove divne dame koje žele da te obaveste. Kao da su se plašile njega, pa ko veli sad je on tamo negde, jel te, iza zatvornih vrata, pa hajmo sad malo da pričamo o tome. Ne mislim ni da je to fair i korektno, jer mogle su i ranije da obaveste Anu da su htele za tako nešto. Mislim da je bio loš trenutak da ona imala toliko toga da proguta, što kažu proguta i žabu. Toliko informacija, toliko negativnih stvari o čoveku s kojim živiš, a ti ga zapravo i ne poznaješ. Tako da samim tim stvar je teža. Ono što mene užasno iritira i gde se sa svim gledalcima i pratiocima slažem, fanovi me nisu osudili nijednog trenutka, što sam rekla da ona nas sve nervira u ovom trenutku. Mene nervira. Meni nije dobro. Koga sve? Pa, fanove nervira. Žene pišu, zlostavljene žene takođe pišu. Pa šta sad mi treba da mislimo o svemu ovome? Jeste tako, ali opet želim svima da nikad ne dožive ovakvu stvar i da ne probaju na ličnoj, sobstvenoj koži kako to izgleda upetljati se s jednim ovakvim predatorom. Pošto ja od ovog čoveka nisam očekivala da će biti ozbiljen reality igrač. On to jeste. Jel on ovaj, isto se spominjalo, gledao je... Ajde ovako, postavit ćemo pitanje, moramo zbog reklama da pogledamo još malo Zadruge, pa kad se vratimo da nam odgovoriš. Da li su oni zajedno gledali reality, pošto znamo da on jeste gledao i da je kao, ne znam, kao da gledao Anđelu i komentarišao kako je divna, lepa, slatka, umiljata i sve ostalo. To nas zanima i ajde, staćemo tu, pa ćemo se nadograditi na to pitanje odmah nakon narednog pregleda, gde ćemo i nekog od vas da uključimo na 0677-300-300. Ostanite uz Red TV. Let's go.
veću kasjeti, samo da što ne krene. Ako naruči, još dva put doći i pokupiti sokove. Istu ženu vole! Šta mi dao čara, ti daš izbiljnije? Kume, ti si Bog, kume! 16:49. Šta bi ti uradio na mom mestu? Ne bi tako se ponašao. A šta bi ti uradio da sam ti ja u pismu u zatvoru napisala da sam se zaljubila? Znam, a to mi non stop govoriš. Pa ne, ali daj mi odgovor. Ne znam. Odlepio bi i to je to. Zabravio bi te. Ne bi mogo. Šta da radim? Dobro. Šta da radim? Ja mislim da ne bi to uradio. Da, uradio bi to. Ne bi te nikad u životu više video i pokušao da te nikad ne vidim, ne čujem. Tako se olako boriš. Nije tako se olako... Sada vidiš to kako je nefer. Pa ne, ja samo hoću... Ne, ja fair pričam zato što ti ne kapiraš mene sada. Prvi put u životu ti mene ne kapiraš. Zato što radiš loše stvari. Ne, ne radim loše stvari, nego radim dobre stvari za sebe. Sad stavlja manu ispred zvezda. Ma stavi je, bre, ne smeta mi to. Naravno da ću da stavim. Ali ko ti dira, ko te... Onda ne znam... Ali naravno, kao što ti kažeš da se boriš, onda dođeš i pričaš sa mnom. Dobro, samo men... Samo dođeš i pričaš. Krećemo ovam, baš, stvarno se ne tripuj. Ti osjećanja prema meni nemaš. To ti, brate, lakše. I ti mene, Zvezdane, ne voliš. To je tebi lakše. Ne. To je tebi lakše, bre, da bi se... Zvezdane. Lakše ti, Ana, lakše ti je u tvojoj glavi, ja te poznajem. Ti Anu ne voliš. To tebe... I ti Anu... Tebe treba da vole k***. Da li ja tebe volim ili ne volim? Jesi ti došla da mene... Ne, ja samo tebi hoću da kažem. Došla si da me usereš i da odiš i da me... Došla si mene da preboliš. To je... To nisam vidio u životu tako lažno. Ja sam tebi rekla više razloga iz kojih sam došla. Ti si došla ovde mene da preboliš. Da me spaseš, da me preboliš... Sve to. Od čega da me spaseš? Od čega me spaseš? Pa sad... Me ovako spašavaš? Pa... Je se ovo ponašanje moje za spašavanje ili da... Ali si ti mene pustio jedan dan ovde da ja sada iskuliram? Pa da, ja... Evo, jesi me pustio? Pustio sam te, pitan te, mogu pričam s tom normalno, neću da pričam. Pa jel ja, ali samo da te pitam, šta ja pričam nenormalno? Nema veze. Jel ja pričam normalno sada? Znači, nema veze, pa ja te pitam, da li ja pričam normalno sa tobom? Ja sam se tamo izjasnio. Dobro. I to je to. 16:58. Slike su skinuli, ne znam šta, gdje su se. Pa ovi što su uzeli mafine, ali su ostavili slike iz ove niko. I pošle kao za šadrščica, gdje piše mix Izola. Stavili su na to slike. Izola je rekao, ostavite to sa strane. I došli su jedna kesa sa vašim zajedničkim majicama. Bijele majice, vaše slike. Slika se sa drugovizije prelijepa. I piše nešto, natpis neki, slova neka, neka posveta vama dvoje. I još neke stvari, sve mislim došlo, to nisam sigurna neka kesica, onako, ali imam unutra svega. Tako da znaš što se tiče majke, tate, nikomu ništa loše za tebe. Neću da je zovemo. Absolutno, nikomu ništa loše za tebe, jer mi su samo su rekli da on bi razvoju sreću i da smo u zoni, tu neće mježati. Tako da znaš. 16:59. Da, možda i sa svađe u krenje, to ti potreba. Ako bi mogla paša, jer to bi bilo, razumije, vjerujte me. Nema problema, nema ničeg. Ne znamo se, opuštamo se. Valjda smo da složili, ako nismo, nema već. Ne piši nič. A ljubi vas, braši, ispoštite, molim vas. A majke, nemamo više, ja nemam više. Pa još dva godine. Ja ovo imam samo. Boga mi ja. Boga mora što malo cijeti. Cijeti ga, 15 minuta ga cijeti. A valjda će do njega. Zola. Da sam se ja zagrao. Kad bi mi neko malo piva dao. Ne bi neko.
ne mogu, Ljubav, ti si ne sipala. Ne mare, daj pola. Ne možeš ti, ako se ne napiješ, ništa od nas. Daj, ja ću Ja ću odustati odbajem. Ne mogu života ti moliti. Pa nećeš. Pa znam, oće, nego mi glupo da uzimam od tebe. Pa ne veće pola. Tako zgodno. Kume, daj za moje i moju BFF. Evo ga, evo. Daj ti napije, drugar moj. Može, dola, može, ajde. 17.04. Pošto znam kad sam uludila koliko mi je pričala o tom liku i da ono i planira dete sa njim i sve. Bilo mi je nesvatljivo da onda, da, ali onda sam bio, da. Ali mi je bilo nesvatljivo da se vidio sa Anđelom opet. Od njega to i očekujem. A čekaj, ti si se zato sa Anđelom? Da. Ja mu oprostim se. Ja mu dam gajbu. Gajbu. Živio kod mene 3 mjeseca, bukvalno ribe, sve ovo, ono, ja ušla. A sad se spravite? Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče svim vama koji ste u ovim velikim brojkama uz vaše televizijske prijemnike, TV prijemnike, male, velike, ovaj... Anke, da. Dobro, ajde, produži, ajde, molim te, ovo je bilo, krenula sam da kažem i onda, sam shvatila šta sam... Da, tako ja vrlo često, ali ja izgovorim. Ali ti si mnogo iskusniji. Pa, zato sad ili čutim ili, znaš, da. Dobro, u svakom slučaju, dobroveče svima vama, dobrodošli i hvala vam što ste tu, gledate Red televiziju, emisiju Pitam za druga. Uz kakve god TV ekrane. Tako je, mali, veliki, koliko ima, sve jedno je to, de, tanki, debeli, znaš, ima ljudi, oni imaju one... I dalje one, kako zove, kutije. E, dobro, top. Dobro, dugački, kratki. Ne moramo o meni. Ne moramo odmah kratki da spominjamo. Rekli smo da imamo pitanje za kumu. Pa je, evo da li je moguće. E, dobro, šalj se. Da, tu nam je Anina drugarica, kuma, saputnica, osoba koja je poznaje izuzetno dobro i koja ove večeras zajedno sa nama komentariše sve ove situacije koje gledamo i ono što vas zanima. Mi malo sad ćaskamo ovako dok su trajale reklame. Šta ste, znači vi ste zapravo... Pa ja sam spomenula kada je bio magazin u kom je gostovala Ana. Eto, desilo se da smo išli istim putem do magazinina i tada sam ja imala prilike da upoznam i nju i Milenu i mi smo eto malo pričale u kolima. Ona je baš bila samouverena. Rekla je da će ona dođe tamo da ih postroji, da ih dovede na mesto. Ja sam rekla, ja, pa nemoj tako da pričaš, dešavalo se da ljudi dođu kod nas u emisiju, kažu, ja ću sad ovako u reality onako i onda uđu i pogaze sve što su rekli, da se nikad neće pomiriti, da će ovako, da će onako. I ti si tvrdila isto da znaš kakva je Ana, da veruješ u nju, da će ona stvarno tako uraditi. Međutim, ona je to 24 sata, ako ne i manje od 24 sata i eto, pogazila je sve to što je rekla da će uraditi. Treba da prokomentarišem, pa, ja bih da malo prokomentarišem Anđelu. Nismo je uopšte komentarisali, a gledali smo i treći highlight gdje su ona i Zvezdan aktori tog highlighta. Hoćemo. Ali imaš neko pitanje pre toga? Pa ne, ono što smo postavili pre početka ovog. Samo da to, da tako krenemo. Da. Znači, da li postoji sad opcija da se možda Zvezdan još znatno ranije zaljubio u nju i da mu se ona tako dopala na taj način, jer eto, negdje smo to čuli. Rekao je da je gledao, realiti, da. Rekao je da je gledao, rekao je da je ona kao baš bila slatka, simpatična, čedna, da se lepo ponašala. Jeste, on je zaista gledao realiti kao da je znao da će biti pozvan u nekom trenutku da uđe. I zaista je bilo komentara. Ana je gledala sa njim povremeno, on je bio obsesivan što se toga tiče. Zaista je pratio. Komentarisali smo svi Anđelu. I onako u superlativu potpunom. Međutim, niko u tom trenutku nije smatrao da on priča to ozbiljno. Sad možda je ovo koincidencija, a moguće da je on nju negde snimio. Mada, pitala sam Anu to u kolima, slično pitanje. Ona je rekla da su oni komentarisali za Anđelu kako, eto, obratili su pažnju kako ona gunđa, Matej.
jeste, ali ovaj, on je prokomentarisao da on voli takav tip devojaka, da mu se jako dopada što je ona žena, mislim, devojka žena, jel te, ovaj, smerna, čedna, poštena, da vrlo vodi računa o ponašanju. Ipak znamo svi da su crnogorske porodice vrlo osetljive, jel te, na neke ovakve iskorake, ovaj, ona je važila za neko ličenje devojke koju bi svako poželeo. I tako je izašla iz reality sezone. Bukvalno, znači ona je u tom smislu po meni bila nekakva pobednica, imala je neki svoj stav, od tuda ona moja šala pasta protiv principa, zato što je ona bila devojka vrlo principijelna, jako oštro osuđivala bilo kakvo ponašanje koje ona smatrala nedoličnim i onda dođu smo u ove cipele gde se ono, apsolutno dogodilo da devojka ispada iz sistema, da potpuni fijasko napravi. Pitanje mnogih je bilo šta ja mislim o tome. Ja realno ne mislim ništa. Ja s aspekta udate žene apsolutno ne podnosim švalerke organski, ne mogu očima da ih vidim. Pogotovo za one koje znaju da taj neki gosan ima tamo neku partnerku, pa kakva god da je. Znači, ipak ti je i ona kriva u svemu. Apsolutno, ona ima svoju krivicu. Međutim, u ovoj konstelaciji ona će spaštati svoju krivicu. Tu ne treba niko da joj se sveti. Ona je odabrala. Šta je odabrala, vidjet ćemo. Ne mislim da je Zvezdan pravi izbor za nju. Ona je mlada, lepa devojka, osim što ima onu spondilozu kičme, pa ne znam, ona i tur kako drži iskrivljen u svim mogućim situacijama. Ona nekako tu zadnjicu drži napolju. Iritantna mi je. Počela je da radi pre ulaska u Zadrugu 6 kao zaštitno lice najstarije kafane, znak pitanja, i onda tako se iskrivila. 0677-300-300, halo, da li se čujemo? Dobro večer. Dobro večer, ko je? Aleksandar ovdje je znam sada. Novi Sad, New Now, veliki pozdrav Aleksandre. Evo, molimo vas samo da glasate za neki od tri highlighta koje smo imali prilike da pogledamo na samom startu. Pa glasam za Zvezdana i Anđelo. Ne bi se složio baš bukvalno sa gošćom. Pa ne bi trebalo tako vređati to spondiloza kičme i tako nešto. Ali otam potom ne bi to, nego hteo bi da te zamolim za nešto ako može da najavim jedan događaj. Znaš, Aleksandre, sad smo malo onako u nekim ozbiljnim sada pričama. Ajde to da uradimo sutra uvečer, okej? Nije nikakav problem, sve može, ali malo sad iskačemo iz koncepta cele situacije. Gotovo što telefon trošimo zvoni. Vreme, telefon zvoni, nemoj da se ljutiš, ajde sutra to da uradimo. Ajde, okej. Okay. Ljubim te, hvala ti, znamo čemu se radi, nećeš ti zameriti, zvaćemo nekog drugog. Da kažem, za... Možeš tako? Šta, Aleksandre? Pa mogu da kažem za ovaj, šta se... Ne bi da uredim gospođu, ali gospođa je malo... voleo bi kada bi u redeljci bili i ja i ona. I ja sam bio u državnoj ustanovi u kojoj je bio Zvezdan. Dobro. I voleo bi da sednem sa njom da porazgovaram to sve za čoveka, razumete? Imamo emisiju, možda kuma ne znam, imamo emisiju subotom od 8 do 11, isto zove se Redeljka, simbolično, jer ovo imamo onako poređenih pet gostiju raznoraznih. Ja bih volao da sedem i da se suočim sa njom. Ono, znači da svi sad budete u nekom duelu, nekoj vrsti duela. Da, gospodin je, kog sam shvatila, radio u ustanovi. Ne, ja sam bio u ustanovi u kojoj je Zvezdan, ali to nije ništa strašno, to nije sve za čoveka, kako ljudi kažu. Apsolutno. Slažem se. Ali smo čuli da je strašno za ženu. Vi previše gazite Zvezdana, a previše, kako da kažem, dižete Anu. Pa dobro, njena drugarica je i vi biste verovatno vašeg prijatelja branili pre nego... Evo sad, Aleksandre, ti braniš Zvezdana, a nije ti ni prijatelj ni drug. To je to, neka solidarnost, muška, ženska. A ne, možda ste emotivna braća po zatvorenim zidovima, pa onda apsolutno smatrate da je Zvezdan Slavnić ovde jedan gospodin. Bili ste s njima za zatvorenih zidova. Ne vidim da se tamo proslavio, iskrena da budem. Opet neka vrsta vređanja, tako da kažem. Ali Anđela vam nije ništa krivo i ne možete da kažete da ima neku krivu kičmu ili tako nešto. Apsolutno ima. Vi to možda niste dobro, možda imate televizor sa kutijom, pa niste dobro uspjeli da vidite kako se drži. Ne sa kutijom, imam ravan, gospodin. Ravan ja. Ravan. Ašala.
Dobro, hvala vam Aleksandra, čućemo se onda i sutra sa vama, vi zovite. Hvala vam, bilo prijatno. Prijatno. Ako bude prostora da uključimo još nekoga, 0677-300-300 bilo bi genijalno. Šta te zanima, izvini? Jako me zanima s obzirom da poznaješ i ti Zvezdana dugo. Da li je on zaljubljen u Anđelu ili nije? Ja mislim da nije, zato što ste vidjeli da on apsolutno, kako mu koja ne odgovara, on pređe na onu šestu i on se nešto vrti u krug odatle i ovaj pauk. Ja mislim da on ne voli nikoga, voli samo sebe. Ja mislim da u ovom trenutku se on zaista osjeća ugroženim i da on traži, ako ste primetili, on stalno pominje zadrugu sedam, a on nije završio ni zadrugu šest. Da. Pa sad tu nekih, bog zna, te Aleks, te Anđela, te vidim da je nešto startovao i Maju Marinković, tako da nemam pojma da li je zaljubljen u sve žene, da li je promiskuitetan, a mi to nismo znali. O Ani da i ne govorim. Ja misliš da mi možemo da ga vidimo i u odnosu sa nekom drugom devojkom, da nije Anđela? Pa iskrena da bude, mislim da da, apsolutno nakon svega što je izveo, ja apsolutno sad očekujem od njega sve. Sve je moguće kad je Zvezdan u pitanju. Ne bih vam to nikad rekla jer mi smo bili drugari, on i ja. Ali sad mogu da vam kažem da apsolutno... A da li onda očekuješ i da može da dođe do pomirenja Zvezdana i Ane? Ja iskreno mislim da ne. I pored svih njih njenih ispada, ona je u nekim trenucima patetična kad je savlada emocija. Međutim, negde vidim da jasno zna da je on ne voli. I da apsolutno nema tu više šta da traži, ali teško se nosi sa tim. Ja bi ga pustila niz vodu, volala sam ja, ali kad je došlo minut do 12, ja sam to presekla. Nismo svi isti, ne možemo da sudimo i da filozofiramo, ali ja iskreno i dalje verujem u nju. Pored svog ovog fijaska, gde sam je javno nazvala lignjom, jer moraš da znaš da smo svi mi napolju iza tebe, da smo verovali u tebe, da te deca očekuju i da možeš se boriš za sebe. A ne, nisi ušla kao specijalac i komandir unutra zatvorski da čuvaš Zvezdana od samog sebe. Imat ćemo jedno interesantno pitanje i sa Instagrama. Ovo deluje kao neko ko možda vas poznaje, zna neku priču ili nešto čuo. A imamo i nekoga na telefonskoj liniji 0677-300-300. Halo. Dobro večer, ajde samo da se ubrzamo. Kako se zovete? Sanja iz Zemuna. Pozdrav za Zemun, izvolite Sanja. Veliki pozdrav, Pando, za vas, za dragu Anu i veliki pozdrav za njenu kumu. Da. Znači, gospođa Kačavenda, znači, oduševila me, blago Ani, što ima nju za prijatelja. Hvala. Tako je, prijatelj se u muci poznaje. Ali reke su takve kume i drugarice, stvarno, mislim, nemam reći, žena me oduševila. Sanja, ali imate možda neko pitanje za Milenu? Ja, pitanje, šta da je pitam, nego samo puno da je pozdravim i da kažem da me oduševljava. I hoću samo da kažem na brzinu, gospodin Moka, svaka čast na njegovim uspesima, ja sam radila kod njega u Krušiluku, to se čovek iživljavao i u radnji, i na pijaci, i na parkingu, znači psovanje majke. O kome pričate? O Moki Slavniću, da. On se iživljavao? On se iživljavao, znači s kim je stigao, on je veličina, znači ni policija, kad se parkira, niko ništa. Mislim, Zvezdan je isti na njega. I one njegove, oni natpisi po novinama, kad se razveo sa ženom, kako bi voleo da je vidi da jede iz kontejnera, mislim, prestupan i čata. To je nešto čega, mislim, i mi to ne pamtimo, ne znamo za to, sad vi ste. Da, pišu u novinama. Ovo što žena preživljava, ja sam bila žrtva nasilja i moj bivši pokojni muž, nismo zajedno preko 10 godina bili, znači, sve sam svašta preživljavala kao i ona, ali to se sve vrati. Karma je čudo, tako da sve će to lepo, fino doći na svoje. Hvala Zemun, veliki pozdrav. Ajde da postavimo i ovo pitanje s Instagrama koje je onako poprilično interesantno. Evo kada se sve ovo ovako sada sluša i ostalo. Naravno da ćemo uvek, mi smo zvali Moku, preko Vibraja ovde komentari su i učestvuju u emisiji. Sada imamo drugu stranu, da samo znate da dajemo uvek prostora da čujemo jednu i drugu stranu. Nećemo donositi zaključke na osnovu samo jedne strane ili nekih stvari koje smo čuli. Ana ima dvoje velike dece, mislim, deca nisu klinci, je li tako? Ne, oni su adolescentni, deca su punoletni, ima sina i čerku. Dobro, a Zvezdan ima čerku?
Zvezda nima ćerku. Ne znam, njeno godište isto. Sada ne znam... Punih 18, punoletna devojka, da. E, ne znam kakva je situacija sa njegove strane, ali eto možeš ti da nam kažeš kako možda njena deca podnose sve ovo što se dešava i kako se osjećaju. Njena deca se ne osjećaju nimalo prijatno. Najveća boja za njihova, jer ja sam s decom apsolutno svakog trenutka u kontaktu. Oni imaju svog oca koji je divan i vodi računa o njima. Međutim, opet ja sam žensko, pa onda se čujem sa ćerkom. Kad god ima nekakav problem, to je neki naš dogovor. Ona devojka ovo stravično podnosi. Ona svaki dan je njeno pitanje. Joj, Milena neće se valjda pomiriti sa njim. Evo, bukvalno sam se naježila. Oni se plaše to. Da, to je jedina njihova bojazan. Ana je kao majka izuzetno posvećena žena. Možda priča ko šta hoće. Ja sam to gledala čitav život. Ona isto tako prihvatila i Zvezdanovu majku, i Zvezdanovog oca, Zvezdanovu bivšu suprugu i Zvezdanovu ćerku. E, su i deca prihvatila Zvezdana? Apsolutno. Apsolutno. Tu nikad se nije osjećao da, kažem, u stanu taj vibe kao da je tu on neki očuh, da je on tu neki outsider. Oni su ga zaista voleli, on je umeo sa decom. Njemu je i njegovo dete nedostajalo, ali, nažalost, što bi njegov otac rekao, sve naučio od mene, pa izgleda i neke pogrešne stvari naučio od oca. Nije bio tu u deci kada je trebao. Ti si klimala glavom kada je gospođa rekla za Moku da kako se ponašao loše u prodavnici, parkingu ili gde, znaš nešto više? Ja nisam bila nikada na tim parkinzima i ostalo. Ja moram samo da kažem da je mene večeras kontaktirala i znam da provereno gleda ovu emisiju. Ja ću pozdraviti gospođu Branku, bivšu suprugu jednog našeg čuvenog sportiste, koja živi u Belgiji, koja je večeras mene kontaktirala da pomogne Slavici Zvezdanovoj majici. Ona jeste u mogućnosti finansijskoj. Javljaju se žene koje ih poznaju. Ipak je to ta stara beogradska garda. Branka je jedna od tih. Branka, srdačan pozdrav i hvala na javljanju. Ona želi da pomogne majici Zvezdanovoj. Bivšoj supruzi Moke Slavnića. On zaista jeste dao izjavu. Žalim što nisam bio tu, jer sam znao da moja supruga nije sposobna da mog sina izvede na pravi put. Pa jel te, gospodine? Pa sad ste se setili sa 78. Pa sad želite da uđete u reality, da objasnite kako ste divan otac, gde priča, samo da kažem, potpuna je greška. Ja nikad nisam rekla da je on bio u domu za nezbrinuta lice. To je glupost, to je neko permutovao. Majka jeste u domu i ne za nezbrinuta lica, majka je zdravstveno loše i nakon Aninog odlaska njoj je trebala pomoć 0 do 24. Znači, mora da bude u ustanovi pod nadzorom. Poslednja osoba s kojom se Ana čula pre nego što je predala telefon i ušla u izolaciju pred reality bila je Slavica. I ovim putem i nju pozdravim jer znam da gleda jedna sjajna žena. Istina je da je rekao da živi za dan da ona jede iz kontejnera. To je živa istina. Svašta ćemo saznati i čuti večeras do 11 sati. Postoji još jedna stvar ovde. Dakle, sada, da li je ovo, ne znam, advokat u pitanju koji bi voleo da da neke savete po pitanju ovih stvari. Jasno, već sam dobijala, da, o pominjanju drugih lica. Ne. Zlostavljanju i tim, tako zaštita žena i ostalo. Pa ako budiš htjela, posle mogu da ti prosledim kontakt ili da nekako se to dokaže da se spojiš sa Anom. Ne znam, da li ima potrebe za tim, ali eto, to je to. Kako da ne? Ja bih vam rekla, puno je bilo apela, treba prijaviti policiji kumo što ne prijaviš policiji. Ja lično mislim da nije reality odgovoran za sva dešavanja unutra. Nije produkcija odgovorna za to što se Zvezdan ponaša onako. Njemu niko nije rekao, uđi unutra pa gađe ženu prasećim pečenjem. Ne mislim da sam ja ta, i sad to moram javno da kažem, koja treba time da se bavi. Ana mora da se zaštiti sama. Na neki način. Ona unutra nema prijatelja i otud tema, uđi, kumo, pomozi ženi. Ja bih to jako volela. Ja moram da kažem da sam ja u jednom momentu otišla da se konsultujem sa ljudima, to sam tebi dok su traje reklame rekla, otišla da se konsultujem sa inspektorkom, jednom gospođom iz stanice Novi Beograd vezano za porodično nasilje, gde sam dobila sledeći odgovor. Da im je jako drago, iako se u svim medijima poziva prijavite nasilje, ako znam da si zlostavljana, znači ja mogu da odem i to da prijavim. Međutim, stvar je malo drugačija u smislu da
vi odete da prijavite, a onda policija izađe na teren i taj neko kaže saplala sam se i pala niz stepenice, udarila se u gelender. Znači, ipak mora sama da uradi prevod. Ma, naravski, mora sama. Znači, ja sam i to htjela da uradim, pa kut puklo da puklo, nek me stave na stup srama. Ne mogu da znam nešto iza čega stojim. Ne mogu ja da uzmem slavniće da izlupam kokantu na ulici, ali se nadam da će ovo da se zaustavi. To je to. Ništa, ovdje ćemo da stanemo za sada i naravno kad se budemo vratili bit će tu još pitanje i još stvari koje vas interesuju. Ja daćemo i vama priliku na 0677-300-300 da pozovete i da se uključite. Samo vas molim, neka pitanje bude što konkretnije i što konciznije da to ubrzamo da bismo dobili što više odgovora. Ostanite tu. Osamnaest i 56. Dinar, tako pružiš i meni. Zvezdan. Znači... Nisam te čuo, šta? Zvezdan. Neću, pa nije mi to poenta. Uj, sada ste. Pone. Pa dobro, pritom imam sat vremena. Onda to legneš na one kreve tamo i ne... Nema veze, da, leći. Aj, pomerci. Aj. Nek se bude, da bude da se posađam s drugom zbog toga što... To i hoćeš da se posađam i s prijateljima koje nema. Neće. Pozdravljam drugove. Pozdravljam drugove moje. Ona me je kožna gaća. Šta sam planala? Pa kažem da mi je. Jo, majko, volim, doći po mene. Jesi, to ti stoji. Pa, zagadim nešto kod dete. Šta sam skutila? Zato što je ovo ružno. To što hoćeš u mene. Kišno. Evo neću ništa. U kom smislu što? Što imam ti pojasniš? Pitanje je jednostavno. Pojasni mi. Ne mogu ti pojasnim jednostavno pitanje. Ne mogu da ti pojasnim jednostavno pitanje. Ne možeš, ja hoću tebe ništa. 22:47. Zašto veća? Jednu reč sa Sanjom, sa Majom. Možeš da pričaš i sa Slađom, sa Sanjom jednu reč od jasna. I od jasna. I pričaš i dalje. Pričaš i dalje, iako ne vređa moju majku. I meni priča da je moj da se s mojom majkom. Ne, znaš što ljubu moriš? Zato što juče kad smo čistili sobu... Ne, rekao mi on što ljubu moriš. Šta je rekao? Rekao mi on što ljubu moriš. Kažu pogačinke, pravite zajedno kako pričate, kako da gleda. Kad je to bilo? Nijednu reč više sa Sanjom. Budeš ko progovore, jednu reč vidiš šta će da bude. Znaš kada je to bilo? Pre mjesec dana. Dobro, jednu reč sa Sanjom. Mjesec ili se šta ti je? Ako ja tebe poštom, poštovat ćeš i ti mene. A šta kaže Sanja? Sanja kaže da je vracio što je komunicirao sa mnom, a ja sam je vraćao na istračnoj sami. Više jednu reč. Ovdje došli koje 5 mjeseci proživjela tamo, mislim Ani Čučić, da je kako namazana opasnica, Vitam te, šta radiš? Ništa ne radim. Ništa ne radim. E ti mišli si mene stvarno toliki mental. Ne znam stvarno na što misliš. Ne znam na što misliš. Pa na Messengera, Anu Spasuje. Ne znam što ne sedneš pa ne pričaš sa devikom, nego ova obleće i držiš u realitiju dok je Messenger.
Šta nema ja veze? Šalim se, to je bila fora. Pa, samo skupci da te ne budu nosi. Inače, pitu si me tri dana šta imam da jedem. Ali nema veze. Pa to mi kažeš da? Pa neću da ti kažem, Miljan je sam došao i svaki dan i ujutro i popodne uveče me pitu da li sam jela, da li sam spavala i kako sam. I da li imam da jedem. Moguće sad da izgovaraš? Da, moguće. Samo te puštam i gledam. Ti mene puštiš i gledaš kude koga ona na... Mi govoriš da nemoj da... Šta glumiš sa mnom, Spasojević? Pošto me jako zanima. Naravno, to si... Odmah ćeš da odiš. Ponoć i 38 minuta. Uzmi pravno s rođen da nas zanesli dan. Materinu, bre! Ti mamu, bre, u bre! Čuješ? Daj, bre, ti mi ovdje malo tretiranje! Mrš, mamu, ti svakog drugara ima ti pegla napolje! Ima da ga karam dok ću ti snimati ti mamu malu! Svakog muškog člana tvoj bliško je... Mamu, mrš, bre, je... Mrš, bre, mamu, mrš, bre, mrš, bre, mrš, bre, mrš, bre, mrš, bre, mrš, bre, Mrš, mamu, li ti... Bre, smrdljivu... Mamu, bre. Ponoć i 40 minuta. Mog samo da mi objasniš onda, pošto si toliki šmeker, veliki, kako se zove, što radiš sad ovo, govnar? Što ti radiš ovo? Šta te vole, radim, ja tebi ništa ne radim, pošto mogu da radim šta hoću. A ja te pitam što ti radiš ovo kad me teraš od sebe. Koje bre seljačke fore? Koje bre seljačke fore bre za klopu da mi prebaciš bre te dedi? Pa nemoj da vrištim bre govno jedno. Nemoj da vrištim bre. Nemoj da mi ti glumiš bre idiota bre majmunkovo jedna odvratna. Šta? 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 Ma, dobro, govnarko, bre, kako te nije sramota mi prebaciš, što teraš me od tebe, bre, kad te pitam zdravo, kažeš mi nemoj da ti kažem zdravo. Ne prebacim ti ništa, samo te pitam. Kako te nije sramota, prebacila si mi, da, prebacila si mi. Prebacila si mi, bre, smrade za hranu. Ajmo tamo najbolja drugarica. Šta te vole, k***o je meni najbolji drug, bre? Šta te vole, k***o je meni najbolji drug, bre? Kako te nije sramota mi prebacila za hranu, bre? Pa pokaži onda, kaži bre, klošar, ko šta si bre? Klošar. Da, kad ti nije sramota da izgovoriš to bre. Zvezdare, šta se dešava? Šta se dešava bre? Da ne kažem šta se dešava. Tri dana bre, tera me od sebe, kad je kažem zdravo... A kome se ti ispovedaš sada? Marš od mene. Tri dana mi govori da ne prilazim. I sada će da kaže... To je jedan dan, a ne tri. Sad će da mi kaže, zbog smrljive hrane koje kaže, pusti me, nemoj da mi... Ne mogu, jednostavno, ne mogu da te ne pitan kako si, da li imaš da ješ. Bole te, kloni se od mene, nemaš ti tu šta. Naduva me, da bi mi sada ovde rekla, vidiš, Miljan mi donosi hranu. Pa donosi mi. Razumeš? Svaki dan. E, to je naš... I to radi noso! I to radi noso! Pa nije tebe to pogodilo. Ma bole me, što je pogodilo što ja pričam sa Spasojevićkom. Bole te, što tebe interesiš? Ne, nego mi se kenja od te priče. Pa šta tebe vole uskim pričam i koje meni ode... Pa zato što glumiš budalu. Šta tebi smeta? Zato što glumiš budalu. Ja ne glumim ništa. Sa tom istom Spasojevićkom. Ma nema veze, a šta tebe to ne interesuje? Pusti to, nemaš tu ništa. Ti se ne mešaš. Ne, pusti. Spominjem njemu, ne tebi. Sve smeta. Ne moraš ni da razumeš, nije tvoja stvar. Ja imam pravo da pričam što hoću. Naduvao me kako ništa nema potrebe to, znaš? Ne, nego me pravi na budalu, Ivana. Koga pravi na budalu? Ti mene. Ali ja tebi nisam pitao, prišao, želim samo da pričam s njom. Samo da imam normalno odnos, šta ja te pravi budalu? Polako, pokazat ću. Pa čim te pravim pravo? Jesam te pitao jedno da se mirimo, jesmo pričali o tome? Ne. Jesam samo hteo, jer samo želim da budemo normalni. Kako te pravim budalo? Samo nek mi objasni kako pravim budalo.
Priči, priči, slobodno. I dobroveče, poštovani gledalci, vratili smo se nazad, uživo smo. Kumi, ne prestaje da zvoni telefon, pa dobro. Kumo, ko te za tim pričaš, kumo? Ja se izvinjam, pričam sa jednom dotičnom damom, Maninom i mojom drugaricom. Šta kažem? Kako ste me uradili? Ništa, kažem da dobro. Sad si ostavila to i dalje poziv u toku, ćeš da je staviš? Nema veze. Ne, neće. Nih zove na 06773. To je moj novi dečko. Okej. Kuma, siguran sam da ćeš imati i dosta ovih, kako se zove, raznoraznih ponuda i ti sada kao ovako u medijima si konstantno. Šta ti pišu ljudi, šta ti kažu ljudi? Ima možda nekih zainteresovanih novih potencijalnih momaka ili su ljudi podržavaju tvoju borbu? Ili su uglavnom žene. Ili su žene, da. Uglavnom su žene, ima i poneki muškarac, ali moram da priznam da zaista ovo sam prijatno iznenađena, vrlo su kulturni odmerni, zaista nisam imala neke neprijatne situacije. Kažu svi da sam interesantna, hvala im na tome. Valjda su ljudi malo željni da neko bude otvoren i direktan, a ja sam to u suštini. Tako da, ko zna do kraja pandice, možda se nekim mladoženje pojavi. Nisam ja za žabe ovde večeraš sa svim mojim sredstvima. Šta ako se pojavi mladoženja kod Ane? Šta misliš, kako bi Zvezdan reagovao da sada se Ani dopadne neko u realitiju? Pa tu bi bilo srčano. Pošto si rekla da evidentno on ju ne voli. Tako si rekla, da ti misliš da on ju ne voli. Definitivno. I da li ti je sada, ti je poznaješ, sad budi otvorena. Da, hoću, naravno. Da li tamo neko od ovih momaka koji su trenutno u opticaju bi mogo njoj da se dopadne? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Kako je to bilo? Ništa onda, koga da ubacimo, recimo? Ko je njen tip? Opiši nam. Njen tip je neki razvijeni, bez zalizaka. To ti kažem, ja sam zauzet. Jesi zauzet stvarno? A znaš koliko mi je pričalo o tebi? Pa njen je tip. Siguran sam, da. Mogla bi da te baci na treninge. Ne bi plakao nikad više za prasećinom. Koja je bačena, wasted prasećina, tako da sledeće godine vidiš nova sezona vaše emisije, a on jede zelenu salatu bez začina. Boga mi, znam, u ženu nije moguće. Odmah da ti kažem, nije. Ok, onda on i supruga jedu zelenu salatu. E to kao već. Šalu na stranu. Kako bi izgledalo da se Ani dopadne neku u realitiju? Kako bi reagovao Zvezdan koji nju ne voli? Zvezdan bi reagovao na tragičan način, mislim da bi tu bilo srce do kolena, ali ne zato što on ju voli, nego zato što je on sujetan. Videla si zasigurno da je on komentarisio, ne mogu da podesim da tebe neko ovde maltretira, ja sam tu za tebe šta god da se desi. Mislim, ja ne mogu još uvek da postavim stvari u svojoj glavi, baš sam gledala taj segment. Izlupeto se ko otvoren prozor, da ne kažem kolonča koje bacite niz stepenice. Mislim da je samo stvar sujeta u pitanju, ne bi mu se dopalo. Kada je Zvezdan tražio od Ane da imaju odnose, ako si ispratila to, jel misliš da je stvarno tražio to od nje i očekivao da će ona hteti, pa kada je shvatio da neće, on je to nekako prebacio na šalu ili šta je to u pitanju? Ja mislim da je stvarno hteo. Zvezdan je čovjek koji ne pije, bar da ja znam, a alkohol na njega jako loše utiče. Videli ste da je cijelu noć obilazio nekakve krevete. On mu dođe ko zadušna baba, mislim, ne znam šta bih rekla, a mislim, gde ćeš ti, Ano, da pitaš za takvu stvar, nebuloza. Pritom je bilo vrlo degutantno način na koji se njoj obraćao, tako da nemam pojma, baš je gadan. Ali ona ga nekako nije prekinula u tom. Nego je nekako sve na neku šalu išla. Pa da ti kažem, ona njega najbolje poznaje. I ona zna šta je najkraći put otkačiti Zvezdana. Jer ukoliko uđeš u bilo kakav verbalni duel, ne daj Bož da ga opomeneš, da nešto, tim grđe. Tako da je ona apsolutno našla najbrži način da ga se reši i u tom trenutku. Dobro. Došli smo i do tog nekog momenta da... Pitamo što je on to toliko poludeo sinoć kad je ona njemu rekla da on ima pozdrave iz spoljnog sveta, pa je on rekao ko, šta, kako, je li moguće da to spominješ, da, puno te je pozdravio, rekao mi je da je uvek tu za mene i tako dalje, sudje, neću ništa da prosipam neka imena i tako to, šta se piše, koga se insinuira, o kome se radi i da li se radi, nije to ni važno, nego da li Zvezdan to doživljava kao neku vrstu pretnje ili da li možda ima neki strah? Pa ima on strah, on je miš.
Zasigurno ima strah. On zna negde da ona ima podršku raznoraznih ljudi. Ana nije sama. Noć pre toga je bila priča o drugaricama i kumama. To se odnosilo na mene. Evo večeras on je izašao u Amidži show. Ja verujem da će on dobiti još informacije o tome kakvu, ne mogu da kažem, hajku niti kampanju. Ja vodim protiv njega. Jednostavno to je on i ja pričam o njemu. Onda je sljedeće večer dobio kao pozdrave s polja. Ana ima puno podršku, više ljudi. Nije tu bila nikakva pretnja, ona je samo znala da će ga isprovocirati, u tome je zdušno i uspela. A ovaj, on, šta znam, on kad izađe napolje, ako se ne preseli u Montenegro, ovde se neće baš veselo provesti. Vidim da smatram da govara da živi kod nje, pa malo kod ovog Mikijevog almanaha u nekoj crikvenici, gde god to bilo, tako da... Koliko tugo Zvezdan živi kod Ane? Pošto si rekla da živi u njenom iznemljenom stanu. Jeste, pa Zvezdan živi kod Ane od kada su se razišli. Kad kažem kod Ane, znači Ana je neko ko plaća rentu za stan. Ana je neko ko je žive u stanovima iznemljenim i kada je on bio u zatvoru. Nisam sad baš sigurna da je on iz zatvora mogao da šalje nekakav kapital i nekakav novac za izdržavanje. Ajde, još jednu, sad si spomenula si i Maturu, pa da ne zaboravim posle. Matura, videli smo je u nekom prethodnom pregledu sa Anom nešto. Nju sa Anom Kosovom ne možemo i da ne vidimo. Nešto sa Anom, ona sad kao neko komentariše, priča, malo tu su nešto bliski i to. Pa kako gledaš na to i da li bi kada bi ušla, nekako možda pokušala da objasni Šani da treba i da se ne druži sa Maturom, jer Matura je na samom startu podržavala Zvezdana i Anđelu. Kao pa šta? Matura je Anđelina drugarica. Pa ako se volite, kao pa daj, pa to je emocija, idemo, da. A sada nekako se možda nešto ljudi biraju stranu. Matura je devojka, mislim to. Da me ne shvati gej populacije pogrešno, ja protiv gej populacije nemam ništa. Međutim, ona je u ovom slučaju gej u duši. U smislu ne kao seksualno opredeljenje, po meni lično, to je moj lični stav, kao osobina, naravno, ja to moram da kažem. Ona stalno izigrava nekog brata, stalno izigrava neku mangašicu, ona je jedna, smešna je kao bioskop, ona priča o klubovima, o noćnim izlazcima. Drugarice, mi kad smo izlazile 90-ih, ti nisi bila ni u testisima svog oca. Mislim, moram da kažem da izigravaš ovde neku gradsku ribu ili ti gradskog frajera, šta god već glumataš. Boga mi frajera, videli smo. Pa, frajera, znaš, ono, be, koji je to frajer? Mislim, žena je pišijada obična, međutim, i ona je manipulator, ona je već dovoljno dugo unutra da, znači, brete ovo, ono, mislim, ja ne mogu da je smislim, o njoj ne volim ni da pričam. Znaš kako, kad si u realitiju, ja to smatram lično tako. Ja ako sam na tvojoj strani, ja sam s tobom druža do kraja, što god se tebi desilo. A ako nisam, onda ne idem šaram baram, znaš, malo levo, malo desno, hopa cupa, pa tu imamo i Zoricu, komunikatorku sa Vasionom, Prazilug brigadu. To su dvolični ljudi, oni tu nemaju što rade. Ko je Ani prijatelj? Niko, apsolutno niko od njih unutra. Ana prijatelja nema, podršku nema. Videli ste u nominacijama da niko tu od svih onih ukućana nije bio direktan i otvoren. Kada je Zvezdano pitanje, svi su tu nešto mumuljili i kukuljili. Očigledno da i oni malo zaziru od njega. Žana, ako ste videli, već se obukle stavila Žana Šubar na glavu, znajući da ona leti, a da to neće biti Zvezdan, jer je potpuno evidentno da unutra niko nije otvoren pošteni direktor. Kad je njihov odnos u pitanju, samo zato što se oni svi plaše ove Zvezdana, a boga mi je zato što im Ana nije pokazala zuber. Prvo veče videli ste da su svi džipili od crnog stola, ostala je i ona i mladoženja treći krug časti. Da, hodamo s tomu. Hoćemo da gledamo dalje? Hoćemo da gledamo dalje. Kuma, nema potrebe za potpitanjima. Kuma, to sve ovako nekako. Direktno. Izvolite, kao da nam je napisala, kao da smo poslali pitanje za intervju, ona poslala intervju. Nemoj to priča, shvatit ćeš ti ozbiljno. Ne, da, nije tako bilo. Znači, molim te. Idemo da gledamo dalje. Idemo direktno u Zadrugu, da imamo šta se dešava. Oni jedva čekaju da budu poltroni, misleći da će... Da niko ne ustane kad me poliva praseto. Usta, Ana, brate... Brate, mila. Kako nisu ustali? Pa kako, dakle da trčimo preko stola?
Svi koji su mu mislili dobro, svi su mu rekli da to ne može zaraditi. Samo zato da ti kažem, dođi. Što sam pomenula. Ali mislim da bi bilo koliko mu je prijatelj to opravdao. Što sam pomenula. Znam našto odmah sam kapirao. Da ti kažem, samo mi je rekao da u slučaju imam probleme ovde da ga pomenem. Jer mi je prijatelj. A kada je krenula ova zadruga, su ga zvali, pošto znaju novinari da smo ja i Jaca bili zajedno. Znaš šta mi Jaca napisao? Nisam hteo mali da ništa pričam, da vidim da se drži ko gospodin, da ga tamo ne prozivaju. Znaš kako ga je ispoštovao? 10/10. 1:49. Ono, da. Pa, ljubavi, ja idem sama sebi, niko meni. Messenger, ovo, ono, prenosiš. Vidi, ja nisam bila sa tobom, ja da i ćutim ne moram. Ispoštovanja prema tebi ću da ćutim. Neću da je vređam, ali nema potrebe mene da meši, mene da ubacuje. To što ona ne može da podnese neke stvari, nije problem, ne moj. Ima problem neko. Pa ne možeš ti meni! Udarite na mene u svoju! Sklonim se! Ne zanimaš! Ti mene ne zanimaš! Vete da nisam mišljala tebe! Neću! Što si pokazao na mene? Ama ženo, ovako sam pokazao, puna stajala pored tebe! Ne zanimaš me! Ne zanimaš me! Ana, nemoj moj to da reći! Boli me, puno te uvijek komentariš! Reci! Evo reci, ustala sam. Pa šta kao ne zanimaš me? Što govoriš na zanimu? Ja imam bilo kakav. Što laješ? Kad ti je loše, naravno da ću ti priđem. Loše mi je, evo sad. Nije ti loše. Da, loše. Odlično ti je. Nije mi ni malo. Uživaš u životu. Pomladio si se. Podmladio si se. Što se korčeš? Pa ti podmladio si se. Baš mi je drago što preživljaš svoju drugu mladost. Drago mi je što preživljaš svoju novu mladost. Pa što sam ti pomogla u tome da se pomladiš, da postaneš frajer. Ja sam bio frajer celog života. Pa sad si još veći. Ne. Drago mi je zbog toga. Što radiš? Šta radim? Što radiš ovo? Što praviš to da sam se igrao s tobom kad se nisam igrao? Što govoriš? Pa ideš od jedne do druge. Ne, idem od jedne do druge. Treće nisam s tobom. Maziš se, ljubiš se na moje oči. Ne, mazim se, ne ljubim se. S kim sam se ljubio? Na moje oči. S kim sam se ljubio? Preko puta mene, djevojka, ljubi u čelo, mazite po bradi. Na moje oči. Ležiš u tuđi krevet na moje oči. Da, ali, čekaj. Znači, treba da pođeš kod druge. Pa kad me otiraš od sebe, šta trebam da radim? Kad me otiraš od sebe, kad kažeš skloni si nemoj nikad više... Da se trudiš da dođeš do mene. Nisam to znao. E, pa to mangupi poput tebe treba da znaju. Mangup ne ide od kreveta do kreveta. Ja sam mislio da neću... Ne, nisam išao ni od kreveta do kreveta, ili ja nisam se nikad poljubio u obraz, da, a nisam ne znam šta. I tekako, jes. I dizao juče na moje oči. Sve ja vidim. Gadi mi se tvoje ponašanje, odvratan si. Odvratan si sa svojim ponašanjem. Padaš mi u oči. Počinem da te mrzim. Ti mene mrziš? Da. I zašto sam onda ina? Kako miš inat? Pa nazvao si mi inat. E, ne, to je pitala si me, ja sam se poljubio onaj put, rekao sam ti 50-50 da inat. Pa kako možeš iz inata ako imaš emociju prema nekome? Pa i nije inat. Pravo si. Pravo si, nije inat. Ne, nego sad si u lošim odnosima sa svojom ženom, pa hoćeš... Ja sam u lošim odnosima svi 14 dana. Nisi. Da, jesam. Nisi, htio si s neku noć s njom da vodiš ljubav, tako sam čula. Joj, nema to. Pa jesi to, jel su to vaše rečenice? Da ste bili prisni, zagrlili ili ste umalo niste? Nisam, zagrlio sam, smijali se pola sata i sklonio sam se iz kreveta, da si normalno. I tako, i sa ženom bivšom, sa Majom, sa Anitom. Nema to, nije to, da ne postoji. I kako ja sa tebi da vjerujem? Ne postoji, vidit ćeš. U trenutku što je ona rekla, ona je mrtva. Ja treba opet da proživljavam. Nećeš ništa proživljavati, pričat ćemo pa ćemo da vidimo šta je kako. 1:57. Dobro, a ti Kerić? Da me neko nadigne Kerić. Ovako. Jel, hoćeš da me digne? A Kerić? Jel, hoćeš da me digne? A Kerić? Da šta? Da šta? Šta? Pa ti ne možeš mene da laviš kad... Da šta? Ti kad pustiš osmeh, gotovo je. Ja znam da ti ne možeš da... Ne razumijem čemu se radi. Pa Kerić, ono, pozdrav Keriću, Kerić. Pozdravljam ga svaki dan. Pa dobro. Juče sam ga isto pozdravio. Pa je to normalno? Kako nije, pa da mu drug. Pozdrav za Kerića. Pričat ćemo. Možemo pričat ćemo na terenu, ne moramo. Teško ćemo pričati. Zašto? Pustit ćemo da pričamo. Zato. Ćeš me pustiti da pričamo. Početka polog.
a ti posle vas uđeš ti i onda posle vidiš šta mi se vrame. A da ti vjerujem ili ponovo dobijem isto? Ne, nećeš, nek ne da mi veruješ dok se ne ispričamo kako treba. Ti ćeš odlučiti da će mi veriš ono će. Možemo da pričamo lepo 7 dana, pa ti mi odluči da će mi veriš ono. Nije sve ono što treba. Keriću. Pozdrav za Kerića. Objašnjava što sam te ja molila ovo ono... Ne, ja sam... Dobro, ja sam pogrešio. I onda ja na kraju svega toga da ne mislim da si ti igrao sa mnom, nego da mislim da si me voli ono kao. Ne, naravno ne. A kažeš tu koja ljubav 20 dana. I to sam čuo da si rekao. Ne. Mislim, nije koja ljubav... Da je tako nije, ne bi sedao. Ja sad tebi trenutno ne vjerujem. Okej, pa ne bi sedao, ne bi došao pre 5 dana isto tamo. Baš sam srećna. Ovo prvi put da imam dečka za mnom zaljubljena. Uđemo se mi nekada. Ja sam zaljubljena. Eto da zaljubljeni. Znaš da ti ne umeš da lažiš. Eto da zaljubljeni. Samo da čujem koliko. Ne, samo da čujem. Mi falio. Mano, s njom tu grlim, stano ne falim uopšte od zagrlja, ništa. Srećan dan zaljubljenih, Ana. Nemoj to da... Nemoj to da... Nemoj... Znači, prestani. Zašto to radiš? Zato što... Ne mogu da te podesem više. Zato što si... Ne želim, ne želim. Zato što si moja. Nisam. Ja si moja, si mnogo si i želim da budeš moja. Ja ne želim. I nisam tvoja. Ja sam svoja. Dobro, svoja jesi, ali si moja. Nosi će da ti otpadne lažovčinu malo. Nosi će da ti otpadne lažovčinu malo. Ja ne mogu s tobom da razgovaram. Zato ne želim da razgovaram. Zato što bi da me ljubiš. Nemoj da razgovaraš, hoćemo pričati o tome. Ne može? Ok? Ne mogu, ne mogu podnesem razgovore s tobom. Stvarno ti to iskri, ti znaš to. Ja sam i tu noć posle razgovora iz taba došla i rekla ono što iskri osjećam, zato što ja ne mogu s tobom da razgovaram. Ugrišiti neko marak, stavići. Mnogo mi je teško s tobom da razgovaram, najiskrije. A to nema razgovaraš ti ljubav? Ne mogu ni to da radim. Ne vjerujem ti. Dobro, pusti mi da mi veruješ. Vratili smo se nazad, gledate Red televiziju, kao što znate, emisiju Pitam za druga. Ja sam i pred... Da, mislim, nemamo puno vremena za priču. Dobre, ali smo se dosta ispričali. A? Ma, ju, znaš koliko je pitanje? Ja nisam. Daj sutra dođi kuma. I da nastavimo. Mogu ajde, svako večer, meni je ovde skroz gotovo. Organi, Bogu mi kakva su dešavanja, trebaš svako večer. Organi, sačekat ćemo još koji dan, sačekat ćemo imamo kako se situacija odbija. Večeras je žurka, znači ko zna šta može se desiti. Ovi su u Amidžiju, trenutno tamo vrlo ovaj, će rado da nazdrave kada se otvori ovaj, bar, ovaj, razumeš, kod Ognjena i onda će oni da nazdrave i tako dalje. Pa će i posle verovatno da se opuste i bit će tu sigurno ovaj, i dosta zanimljivih stvari večeras. Pa onda idu pitanja gledalaca i klipovi. I ovaj, onda ćemo eto, da te pozovemo, možda sledeće nedelje dođeš da, ili da budeš u Redarici u subotu ako nemaš ove obaveze. Imaš dosta poruka podrške, ovaj, pišu, evo jednu ću odvojiti, sad razumijem sestru, ona je trpela 17 godina, meni nikada nije bilo jasno zašto to radi, pa eto ljudima je sad možda nešto postalo jasno. Ovaj, i da ne bude da preskačemo i ovako pitanja. Da te pitamo da li možda imaš neke emocije ti ka Zvezdanu kada ovako srčano ga olajavaš, tako pišu ljudi. Kako nemam? Pa kako nemam? Pa pravda vam kažem, ja sam onaj potajni psycho killer koji je... Stvari si ti mastermind. Ma kako, pa ja sam organizatorka bande i od uvek sam želala... Papetir, bre, čovječe. A, da, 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 znam. Pa da, pa da. Iskreno da budem, pozdravljam ovaj tu...
visoko umnu gledateljku. Ja zaista sam od uvek želela da Ana ne bude sa Zvezdom kako bi ja mogla da uletim na teren. S tim da bi situacija bila obrnuta, ja bi njega zlostavljala. Hvala na pažnju. Prozreli smo kumine namere i ja se nadam da ćemo od ovoga napraviti jedan dobar naslov. Ako ne i više. Ali na kuma priznala što. Izvinjavam se. Dobar poziv za Redeljku. Možda i tu imaju nešto da kaže. Eto, ništa. Idemo na pregled da se mi dogovorimo oko te Redeljke. Tamarica. Htela sam da se zahvalim... Tiho! Svima koji su u ovoj kući, koji su pritrčali pri onoj sceni. Tako da shvatam da su ovde žene potpuno nezaštićene od strane nekih muškaraca i to je meni katastrofalno. Pa smo onda videli, htela bih samo da napomenem situaciju, da vam prosto pojasnim pa da čujete iz mojih usta. Osoba koju sam ja pomenula je da je moj... Čekaj, samo to. Stoko. Nastavi, Ana. Je moj prvi momak sa kojim sam ja izgubila dete. Koji je moj prijatelj i osoba sa kojom ja u svom životu mogu da se čujem kad god mi nešto treba. Bilo je situacija kada je Zvezdan bio u zadruzi nekih meseci i po dana dok je još bio, jel te, normalan. On ga je čak i pohvalio i rekao kako se je lepo ponašao i kako je gospodin i kako je super. I da su neki novinari tražili intervjue od njega, on je hteo da da, da ne bi Zvezdan slučajno bio ovde isprovociran. Igrom slučaja se dešava to da on uradi šta je uradio. Čuli smo se, komentarisali. 2.08. Miljana, Zoli je rođendan bio danas, ti mu nisi ni čestita. Jesi, promaklo mi onda. Kada? Sinoć, nakon početka rođendana u Pušioni. Aha, ja sam gledala intervju gde je Zola rekao Marku... Zola, ti si rekao da ti nije čestitala, ali tako? Nije mene, on ni... Do tad nije bila. Aha, onda sam te slušala da pričaš sa nekim. Točio sam ja vodu, pa ona ispušio, on je rekla Zola, sretan rođendan, rekao sam hvala. Sve najbolje i to je to. I to je to? Da. Dobro. Je li ti je nedostajala na rođendanu? Pa, znaš kako, nije ona me nedostajala, zato zbog svih stvari koje se izdešavale. Žao mi je zbog tih stvari koje su se izdešavale, zato što već sam pričao da se ne ponavljam sad non stop i da ne gušim s tim i sam sebi sam dosadan, iskreno nešto mi se baš i ne priča toliko o tom, ali kad sam vidio neke stvari koje su nam stigle zajedno i majice, neke šolje i mnogo čestitki za mene i nju od tih nekih naših podrški, sa Instagrama i tamo nekih stvari. Mislim, ne znam, glupom, da li da joj i bez veze, tamo su u kesi. Nisam, ja sam sam pogledao majice i šolje i neke još glupost koje su stigle. Mislim, generalno imaju neke žene koje nas podržavaju, tako je još neke, nemam pojma, sad ima njih dosta. I onda mi, ne znam, jednostavno, da li da to bacim ili da... A dobro, nisi bacio. Nisam bacio u kesije, razumiješ? Ne znam šta da uradim s tim. 2.10. Da li misliš to što je sad rekao Neca i Zola što misli da je grizla save zbog bebice i već kad je bio pred kraj filma da je ona napravila ovo? Mogu da kažem da, zato što kad je... Može i ta teorija se uzme u vid, zato što... Kad je on razbio televizor i sve to, kad je, da kažem, prebacio, ona je isto izašla za njim. Tako da negde, ali onda mi ispada da je terala inat bebici sa Zolom. Razumeš? Ne, nego možda to ljudski u njoj proradi što je njoj žao njega, pa onda tako odreaguje. Pa i to je moguće. Što se tiče Miljane, Miljana jeste neko ko ima empatiju prema svakom. Tako je. To su bile neke stvari koje sam ja donekle i razumio, gdje nisam imao hrabrost toliko da joj zamjerim. Ali eto, desilo se šta se desilo. Ne znam pravi razlog, imam svoje neke teorije. Ne bi da pričam o njima, nije ni bitno. Želim joj zaista sve najbolje. Komparacija, Ivana? Sve što želim svojoj porodici, sve želim i njoj, iskreno. Ivana, koliko sam mi sad primetio? Nema veze, izdala me šta, nije me ubla. Zato što mi nije jasno šta sam ja to uradio u ovoj želji. Hoćeš da ti kažem, Ivana, što sam ga zvala? Hoćeš da ti priznam što sam te zvala? Ti bi se pomirao sam. Ne, da bi dovezao čamac da te zvala.
Pošto si ti otišao prvi i vikao ale, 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 da bi dovezao čamac i da bismo Nenad i ja ušli u čamac. Dobro, okej, okay. To je meni rekao. A ne znam što si me zvala sa carem i car... Pa da bi te car navukao da dođeš. Car mene htio da navuče, ne, da... Ne, da ne, ne, da bi te car navukao, iskoristila sam priliku jer si otišao čamcem pre mene. Dobro, okay. I onda si vikao ale, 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 Zolander je pobedio. Samo sam htjela, pravila sam haos tu s našim timama. Što se čamca tiče... Ne znam šta je tu, ništa mi nije jasno. Ivana, evo ja ću nešto da ti priznam javno i Zoli i svima. Evo, kunem ti se životom, ti se meni gadiš. Zgadio si mi se. Zgadio si mi se. Baš? Zgadio. Dobro, ne bi to svakako... Sramota me što sam bila sa tobom. Neću da te vređam da iznosim neke stvari, ali ti se meni gadiš. 5:00 Zola, izvinjavam ti se za prase u tuđe ime. Nadam se da ne zameraš meni. Što nješ ti već? Ne zamiš. Stijela šta? Ne, ne, Miljan mi je napravio. Ali je napravio brem Miljan, ali imamo. Pitice sam je dobila, da. Jela je pitica. 5:21 Ako želiš. Nećeš.5:28 5:40 6:36 Eto, što kaže kuma, pauk, paučić, opaučić i to. Niko me nije pitao zašto pauk. Idealan trenutak da to i uradimo. Mogu da odgovorim? Naravno. Pa zato što pojedini imaju muda kao pauci. Sam misli koliki pauk ima muda? A? Šta je Pandito Bandito? Razmišljamo o paukovim mudima. Nisam mislio da ću ikada to reći, ali... I da ćeš razmišljati? Mislim o pauku, s pravom pauku. Pa, ovim ovde, što kuma, to ne. Ne, tu smo vidjeli da muda ima na pretek, prostite, ali ovo je, što ono bi jedan moj drug rekao, s oproštenjem, kad se izlaje, on kaže s oproštenjem, pa tako ću ja. Međutim, uvek sam se pitala zašto, mislim, zamisli kolika pauk ima muda. Pauk ima, kao oči. Mislim da su Kinezi zaboravili da ih... Da ih ovdje ubače. Ajde da objasniš ti zašto si rekla, evo imamo ovog pauka ovdje, ne znam da li ga vidite, vidit ćete sad vrlo bez toga. Šta je point, bez muda, naravno, krenuo sam ovu. Jesi namjerno zbog toga uzela baš takvu pauku? Šta ovaj pauk predstavlja i zašto si ti ovo nama donela na poklon? Kada sam kupila pauko kao asocijaciju na pauk i muda, onda sam ja tog pauka odnela kući, jel te, navila i pustila ga da fura i on svrte u krug. Ja se setim Zvezdana.
koji ide oko stola i oko ova jelte bele kuće i onda sam shvatila treći put časti. Bez? Bez muda. Da li ti znaš da smo mi sada za potrebe ove sezone Zadruge morali da zaposlimo ljude koji rade na onim kamerama, oni su inače ono tamo na nasu i ne znam, ono, proradili su ove trke, ovih Formula 1 i ostalo, jer oni njega ne mogu da stignu s ovim džojsticima, razumeš? I onda to, znaš koja je to bitka, to mora da bude pozornost ozbiljna. Evo da vidite šta je kuma tela da kaže. Beokin od mene. Ide oko stola. Vidiš, ono, ide pa se vrati, ide pa se vrati. To je, pa ti si pravog izabrala, kumo. Ja želim da ovo ostane vama u amanet. Da li vam je neko nekad donio pauka? Ja, niko nije nikad donio pauka. I stao je. Hoće stati Zvezdan. Ne, to je stao. Ovo je Zvezdan ispred jezera. Jer tu se muda pojavljuju kojih nema. Sina od tatka bez patke tu stane i kaže ipak neću skočiti, ali će videti gledalci da ću još više puta pokušati. Okej, ništa. Suva krpa na dnu mora. To je to, kraj ove emisije. Kumo, veliko ti hvala. Možda se vidimo čak i u subotu. Možda se vidimo i neke naredne nedelje. Možda sve zavisi šta će se desiti i večeras i u sredu i u četvrtak i u petak i tako. Laku noć i prijatno ostanite u Zred televiziju. Gledat ćemo mi svašta. Ćao. Ćao svima.